Dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli u novo izdanje podcasta 100 minuta buke. Na samom početku, standardno obaveštenje, zapratite nas na svim platformama i društvenim mrežama i ukoliko ste u mogućnosti, podržite nas na Patreon ili Paypalu, to nam mnogo znači. A naš današnji gost je, pa, možemo reći čovjek koji je jedan od najvećih domaćih strip zvezde, čovjek koji je nakon velikog uspeha u Francuskoj odlučio da se bavi nekim drugim stvarima i da istražuje granice svoje kreativnosti. Naš gost je Aleksa Gajić. Uživajte. Zdravo Aleksa i dobrodošao u podcast 100 minuta buke. Zdravo Ivane, hvala na pozivu. Drago mi da se vidimo. Mi smo zapravo naše neko poznanstvo počeli dosta davno. Ako se ne varam, ima tome dosta. Ne znam da li treba spominjati. Ja mislim da je bila 2009. Da li je City Magazine naslovna strana prva stvar jedna od ili prvih, je bilo i pre? Mislim da smo se mi znali od pre vezano za intervju. Kad je bio ovaj EDT-a? 2009. Da li je bilo nešto pre toga? Bilo je svašt. Šta? Beach Božji. Beach Božji je bio neki razgovor i da smo, da smo se tad upoznali i da sam tada prvi put bio u ovom tvom studiju u Zemunu. Pored groblja. Tako je. I da smo tad se upoznali i onda na osnovu tog poznanstva kasnije došli do one super naslovnice City Magazine kada je zapravo Techno Ties izlazio. To je meni bilo super. Meni je inače ta naslovnica jako draga. I interesantna je stvar da sam na Fejsu baš za tu naslovnu dobio najviše lajkova. A to je bila super fora primenjene umetnosti. Yes. Dakle, da si uzeo zapravo i napravio onu naslovnicu gde Edit sedi i čita City Magazine tako na klupi u nekoj budućnosti. Jeste, kao tipka ga po vazduhu, što je negde naravno tad bilo i proročanski, jer zapravo u to vreme City Magazine, pa evo dan danas on izlazi u velikom tiražu, ja sećam da smo mi tada štampali 60.000 primjeraka i da se on delio po ono Beogradu, Novom Sadu i još nekim većim gradovima i da je zapravo to bio neki osnovni pojavni oblik tog magazina. I da je dopirao do jako puno ljudi, jer znaš ti ako se podeli 60.000, to će pročitati 150-200.000 ljudi. Međutim, kako je vreme odmicalo, ok, taj papirnati proizvod je opstajao, znaš što je bio besplatan, međutim, aktivacijom zapravo web sajta u koji se onda uložilo, se pokazalo da ti zapravo tu imaš mnogo više publike. Iako sam ja nostalgičan za papirom i za starim vremenima, jednostavno ne može da se poredi. Posebno onog trenutka kad su telefoni postali zapravo glavni vid surfovanja netom. Ja se sećam tadašnjih analiza. U to vreme je sajt City Magazine imao po 700-800.000 poseta mesečno, sad je to mnogo više. I zapravo je tato bilo 70-80% sa telefona. Tako da ta Edit koja sedi i tipka u krilu nešto i gleda City Magazine zapravo apsolutno bila proročka. A evo, sad kad smo u budućnosti, kad se nalazimo u njoj, kako izgleda ova tvoja sadašnjost, koja je tadašnja budućnost bila, šta ima aktuelno, šta je novo, šta ti radiš trenutno, pošto jednom trenutku ja sam shvatio da ne znam gde si, jer ja sam pratio nekako tvoj rad i kroz animaciju i kroz stripove i sve ostalo, onda si mi nekako nestao sa radara. Ja sam onda pomislio, ok, ili je čovek napravio neku vrstu, hajde kažem, malo pauze, odmaka, bavi se nekim drugim stvarima, ili prosto radi samo sa inostranstvom, pa ja onda nemam nikakav uvid u to, a ne vidim opet da to nešto se objavlja ovde, a ti si uvek imao srpske izdavače, tako da, gde si, šta radiš? Pa, zapravo tu sam, ali dotako si problem koji ja imam, a to je ne baš mnogo polaganje pažnje na samu promociju. Mi strip crtači ne možemo da imamo nekog PR-a ili nekog ko će se time baviti, to je sve ostavljeno nama na da uradimo. A nekako kada si toliko upućen na sebi, na tu svoju samoću i na taj rad, onda gubiš taj osjećaj da je potrebno ipak da pustiš malo reči o sebi da bi to ljudi saznali, kako ono džaba krećimo ako ne izvičemo to što smo okrećeli. A meni to nešto teško pada, ne.
mislim, imam taj face i ja to kao sad radim, znam da bi trebalo, zašto ne iskoristiti moderne tehnologije, ali ovaj, onako, ja to skromno. A ovaj... Koristiš čak i face, koristiš Instagram? Ne. Recimo, Instagram je, čak bi ja pomislio možda i pre neki, neka platforma za tebe, s obzirom koliko je zahvalna i koliko zapravo podstiče i organski šeruje zapravo autorski rad. Tako je. Onda bi neko rekao, a ne bi bilo loše da imaš ni Twitter, a neko bi rekao, ej vidi, TikTok ne, je baš, sada najbolji. Mada kažem, TikTok možda za animacije, ali, ovaj, ali Instagram zapravo za ovaj deo ilustracije i stripa je meni nekako stvoren za ljude kao što si ti, ali s druge strane razumem negdje i neki moment malo zasićenosti svim tim i osjećajem da sad ti jednostavno moraš da budeš negde svoj PR i moraš non stop nešto da kačeš. E to ali moraš. To, da. Znači da je to nešto baš mi je drago. A sad ne znam da li je to tvoj posao, mislim, ili je posao onih koji zapravo objavljaju tvoje dela. To je sad pitanje. Ja iz iskustva izdavača književnosti moram da kažem da je strahovito velika razlika u odnosu kako će ti negde knjiga proći u odnosu na to da li je taj autor ili autorka zapravo aktivan. I da li je ovaj, tu među nama, da li daje intervjue, da li ima društvene mreže, da li ima puno pratilaca na njima, jer kad objaviš ti knjigu nekog autora ili autorke i sad ako ima 10, 15, 20 hiljada pratilaca i onda ta osoba to malo išeruje, podeli, najavi. Tako da to nas dovodi na to da to jeste posao autora. Pa može izdavač da uradi naravno šta je do njega, to je ali to bi neka... ne pogura autor... Pa jeste, i mislim da je tu, da tu negde leži sve su tom grbu, zapravo treba napraviti neku zajedničku strategiju, ovaj. Ali s druge strane negde kao opet malo i analogna osoba ovaj, iz prošlog veka i ja razumem tu zasićenost i zamor zapravo modernim tehnologijama. A šta si poslednjih par godina konkretno radio, ovaj, šta su, gde ti je fokus poslednjih godina? Samo ću se nadovezati na ovo što si rekao, zasićenost modernim tehnologijama, jako mi je bio simpatičan post Lune Lu koja je rekla too young to die, too old for TikTok. E, ja se upravo tako osjećam. Ja sam povukao liniju na TikToku. Ne mogu. Probao sam, otvorio, zatvorio i rekao... Aha, a dobro, pokušao si. Pokušao sam, međutim, da li je problem tim filterima, algoritmima, nemam pojma. Mene je to toliko bombardovalo besmislicama i stvarima koje su mi vređale ukus i inteligenciju i neki osjećaj za moral. A mislim, ne mislim da sam ja sad neko konzervativan i ovakav, ali prosto toliko bilo banalnosti i gluposti tu koji su iskakali i bombardovali da bi ja postavio nešto na TikToku. Ja sam prvo morao da izdržim to što mi iskoči, da ga nekako sklonim i to je zapravo zagađivalo moj neki osjećaj. Jednostavno, u toj estetici se ja nisam pronašao. Recimo, Instagram mi leži, Instagram je lep, organizovan, dobro filtriran i zapravo mi daje više manje ono što mene negde zanima, kao i Facebook, to je dosta pametno. Prave bubble, naravno, za sve nas, da. Ali to je sve u redu, zato idemo tamo. Ovo je prosto bilo suviše haotično i ja sam shvatio da jednostavno tu postoji ta generacijska razlika koju jednostavno, nešto sam se nakačio na nešto jednostavno ne mogu, prekasno je za mene za to. I, ok, možda nije ekonomsko razmišljanje, ali... Da, to si dobro rekao kako te socijalne mreže prave taj bubble. Mm-hmm. Koliko zapravo više niko ne zna šta je realno. To što ja mislim da je sada trendy, otkud je to trendy? Možda je to samo meni trendy zbog mojih ovaj, pa postova i zbog mojih feedova koji mi izlaze, ali jest. Možda neko drugi uopšte ne zna šta je to. Mislim da čak to je veoma verovatno. To je vrlo interesantno. To može možda najbolje da se vidi kad recimo je u pitanju, ne znam, politički stavovi te stvari, gde da. Ti pred svake izbore, ako pratiš ovo svoju mrežu ljudi, ti si ubeđen da ovi tvoji pobeđaju lagano i da svi to podržavaju i niko ne voli ove, svi vole ove moje i onda dođu rezultati izbora i onda bude to onako ono, bolno otrežnjenje ovaj, zapravo, jer mi svi negde izbegavamo zapravo da ulazimo u neke vode koje su nama mutne i nejasni, koje nam se ne dopadaju i negde biramo to, a s druge strane mislim, biramo i prijatelje u životu, biramo i ljudi s kojima ćemo se družiti i poslove koje ćemo raditi i negde... Samo i, rodbinu ne biraš. Rodbinu ne biraš, kako ti ona zapadne, tako ti je, pa vidiš šta ćeš njima. Ali na kraju krajeva ne vidim ništa loše u tome, samo treba biti svestan da to nije ceo svet. I zapravo, da mi živimo svi u nekim nišama. I to je ono, ja ću sad malo napravim jednu digresiju, ali sećam se da si bio negde razočaran kad je izašao film Edit i ja. I kada si ti zapravo na osnovu hajpa i na osnovu toga što su se vi to jedva čekali i sve očekivao, mislim, ne, da će to da bude nekakav veliki boom
I onda je to nešto bilo 14-15 hiljada gledalaca, je li tako? Što kao je sad, danas mi ne zvuči tako loše, mislim, danas bi zapravo na streaming platformama taj crtani vjerojatno došao do 150-200 hiljada ljudi, ali jednostavno u tom trenutku, znaš, to prosto je bilo nešto što je bilo čudan hibrid za većinu ljudi ovdje, samo hardcore fanovi su otišli. Tako je. I ti si se tu negde u stvari osvestio i video i gde živiš i kako to izgleda i kako je tržište. Da je moj krug zapravo kružić. Jeste. Da. Kružić, sa još par malih kružića. I onda se tu negde možda seku dodiruju. Jeste, tako je, tako je. Pa dobro, da, bilo je to jedno onako otrežnjujuće razočarenje, ali što da ne, takav je stvar, pobedio li su narodnjaci, pobedio je fudbal, pobedio je, ne znam šta, nema ni veze, što nas manje traže, mi ćemo sve više da crtamo. Evo tako. Uprko sa svim ekonomskim. Ajde da se vratimo na ovo aktuelno. Da, nikako da... Ajde, čekam. Pa ja mislim da radim nešto baš važno i dobro. Radim kratki animirani film po scenariju Džonija Rackovića. I to je, da, evo već po tvom izrazu lica i tako ljudi obično reaguju, kako to ima mi smisla, da. Kako se nas dvojca možemo ikako ukačiti kad sam ja toliko predan tom nekom koji dopadljivosti, nekom komercijalnom pitkom stilu, a on je opet sve suprotno. Ali kad sam počeo da radim, shvatio sam da to može da bude sjajna kombinacija, da baš neko dešifruje taj njegov simboličan, hermetičan jezik i da ga ipak nekako svari i da ga servira ljudima da bude to pitkije i razumljivije. A to neka priča koju je on posebno napisao za strip ili ti adaptiraš nešto? I jedno i drugo. On je definitivno napisao novu stvar, scenariju za film, a adaptacija je neminovna, pošto ono što je on napisao, to ne može da se nacrta. I ja sam imao nekako to upoznavanje sa njim kad sam uradio ilustracije za knjigu. I tu sam shvatio da ja ne mogu da radim ono što sam radio celu svoju karijeru, a to je da crtam ono što mi se kaže, odnosno napiše. Mića je došao kod kiće i šta nije jasno. Ovde je sve u tom doživljaju. Da li je to magnovenje, da li je to bolest, da li je to kriza bitisanja, da li je to užas, snoviđenje. Sve se pretapa iz nečeg u nečto još gore. Ja te naterao ti malo, naterao te malo da promeniš pogled. Tako je. I onda baš... Aktivirao ti je zapravo kreativnost. Tako je. I to više nego bilo ko drugi je uputio na to. Čak u jednom trenutku više ni on nije znao šta je. Rekao je, ma crtaj šta, ja sam ti dao, šta sad ja da ti govorim šta da crtaš? Ne znam, crtaj. Ne moram da ti nacrtam. Da, ti crtaš. I onda sam ja zapravo shvatio, da, okej. Sad skapiram. I onda sam, da, ja zapravo trebao da budem taj koji će da da taj neki korak dalje, dva, tri, pet koraka dalje, ali taj prvi, tu kapislu, tu inicijalnu, je on zapravo zapalio. I to je sjajno. On takve slike u tim svojim magnovenjima, snoviđenjima pravi, da ja kad čitam one scene, ja ne mogu da verujem. Pa čoveče, šta si jeo, gde si živeo, šta si, ne znam, ti proživeo kada ovo imaš u glavi. To je to malo berouzovski ili tako nekako bitnički ili to, prosto ima taj neki odmak, da. A ko si spojio? Pa zapravo smo se sami sebe spojili, upoznali smo se na izložbi Zorana Janjetova u galeriji Remont. Odlično. To je taj milje. To je taj krug, da. I to je bilo odmah klik na prvu, odmah smo se našli da smo ponikli na istim stripovima, filmovima. To je generacijska stvar, Johnny je neko kraj 60-ih recimo. Pa stariji je od tebe onda. Ali sve jedno, ali svi smo mi negde kačili istu tu popu. Ako je neko ostao mlad, on je ostao. Da, tako da u tom našem odnosu i dalje na skejtu. Ja se osjećam matoro u našem odnosu, ne on. Tako da pitao je, da radiš ilustracije za moju knjigu, ja sam rekao kako drugačije. Kad sam počeo čitam knjigu, baš je to bilo i o, šta je meni ovo trebalo, kako ću ja s ovim, šta ću. Ali eto, na kraju, kada se sve to odmotalo, da, on mi je odškrinuo ta neka vratanca. I onda
sam mu ja rekao, vidi Johnny, ove tvoje stvari ne mogu da se nacrtaju, ti si stalno u nekim promenama, u nekim metamorfozama, nekim mutacijama, sve to se nešto... To meni više liči na animaciju nego na strip. I ja mu kažem, ovo, tebi, ovo tvoje može se prikaže kroz pokretnu sliku, jako je teško izvući jedan frame koji će da reprezentuje ovo čemu ti pričaš. Tako je, da. Naravno, on je na to rekao, tako je, ajde da ga ošurimo, sad ćemo da napravimo to. I je. Tako je i bilo. On je napisao scenariju, ja sam nacrtao storyboard, dodali smo još tu konkursne dokumentacije i prošli smo, što mi jako bilo interesantno, komisija je ovaj napisala da ih jako interesuje šta će ovo da ispadne. Aha. Jer kad su videli onaj scenariju, vjerojatno su pomislili ovo nećemo drugi put dobiti. Čekaj, koliko trajanje će da bude tog? Pa ja mislim oko 10 minuta, ne može ono ludilo duže od 10 minuta da se gleda, to će toliko da bude toliko intenzivna i gusta psihodelija. Ali ima muzike u tome? Muzika još nije došla na red, ali naravno da pričamo o tome i još više... Mislim da je jako bitan. Jako bitan. I to ne toliko možda muzika koliko šum. Šum će morati da bude, jer taj užas mora da proprati neki zvuk koji ne očekujemo. Znaš, i onda trebamo da napravimo taj neki osjećaj izmaka, izvitoperenja, da ti vidiš jedno, a čuješ drugo i da ti već nije dobro, a sad ti skroz nije dobro. Johnny se godinama bavio i performansom i radio je ta svoje izvođenja koje su bukvalno užas užasa, to su ljudi izlazili napolje, ne može svako da izdrži tu količinu vizualnog i zvučnog terora, a opet Bob Milošević, njegov partner, je puštao te, šta je to, noise. Da, industrijski zvuci. Industrijski zvuci, buka, ono. Radili su vjerojatno sve što su mogli da se seti, šta bi mogli da uradimo, da zgrozimo ljude, da ih, ako ništa drugo, nateramo da nas biju. Da, da, da. Međutim, što meni bilo jako interesantno, oni su stalno pričali o tome kako ljudi nisu mogli uopšte da probiju tu umetničku barijeru. Uvek su oni na to gledali kao na umetnost i češkali se, kaže, ovako po bradama, a vidimo da bi najradije upali i pokidali nas od besa. Ali niko to ne radi, svi su oni... No, to je doseg civilizacije. To je doseg civilizacije. I oni su zapravo, eto, hteli da naprave neku reakciju, a reakcija nije bila zato što su se valjda ljudi bili pripremljeni da će tu da vide nešto grozomorno, nepojmljivo. Dobro, mislim, kao kažem, ispred Johnnyja ide glas o njemu. Jeste. Jasno si što. Da. Nekako čak, verovatno se nekad iznenade da on zapravo... ume da bude i smiren i blag u odnosu na ono što očekuju da dobiju od njega. Mislim, niko ne može 24 sata biti lud. Imam tu sreću da ga ne poznajem toliko dugo. Ja sam ušao u ovu njegovu smirenu i fazu. On je nikad normalni, mirni. Sazreo čovjek, da. Da, ono, rezonujemo, dogovaramo se, tripujemo. Tako da stvarno nemam šta da zamerim, neko bi rekao da će tako saradnja da bude teška, ali zapravo šta god kažem da bi trebalo da se uradi, ne moram dva puta kažem, odmah on to uradi, čak i više nego što... Kako je ta kooperacija, koliko zalazite jedan drugo u posao? Pa zapravo ne mnogo. Da li postoji tu neka linija? Ili ona prosto, ona onako pomerljiva membrana, kako to ti doživljaš? Ja mislim da nema ni linije, ni membrane, nema ničega. Zajednički rad. Da. Doprinosi svako sa svoje strane. Ja njemu ne mogu da se petljam u posao, to je njegovo nešto. A on opet ne želi u moje, njemu se dopada to što ja radim, njemu se dopali i te ilustracije, dopada mu se i sad to što je video te... Mi sad pravimo takozvanu minutažu. Ja pravim i u jednom trenutku to će onda početi da se nekako grupiše oko te naše neke narativne niti, onda naravno kad krenu da se dodaju glas u ofu, šumovi, muzika, onda počinje da ispliva ta filmska magija. Ja ne znam, nekad mi uspe, nekad mi ne uspe. Aha, pa kao i sa svim, znaš, kad kuvaš ručak pa ne znaš da će da uspe, a kamoli ovako nešto. Ti uvek imaš neko očekivanje, neki predumišljaj. Ali dobro, nekad je dobro što ispade nešto drugo, pa nekad bude i bolje od ono što si očekivao, zapravo iznenadiš sam sebe, verovatno. Kada mislite završiti to?
Pa ja mislim da je oko nove godine. Ove. Tu su, kako da kažem, simbolični budžeti, neće se tu naravno niko obogatiti, bit će tu naravno i nekolicina saradnika malo koji će mi pomoći oko 3D-a, oko... A tu naravno, za festival moram... neki gađaš, kako misliš? Gde bi to trebalo da bude? Da, to će biti apsolutno festivalski film, mada eto sad kad pitaš, to je zapravo trenutno i moje... onako tema broj jedan razmišljanja, šta raditi sa kratkim animiranim filmovima kad njima prođe festivalska karijera? Da, jel postoje neke platforme online, da li postoje ti neka mesta gde se to grupa, sem YouTube-a, mislim? Nešto postoje, te streaming platforme primaju neke filmove, sad oni šta primaju, to je verovatno neka njihova uređivačka politika i ko to gleda, i da li se to uopšte plaća, ili onda možda bolje postaviti ga na YouTube pa svojim snagama ga gurati preko čega stigneš. Ne bi očekivao da neki RTS to pusti u nekim terminima, u nekom oni sigurno ne. RTS 3 recimo koji posvećuje kulturi. Oni bi možda pustili nešto, ali ovo neće sigurno neko pustiti, jednostavno koliko god ja to umivam u nešto pitkije, to će biti baš onako, ja mislim da će ljudima biti jako interesantno i sad kogod me pita, ja izbacujem tu istu frazu da film će biti ili ultimativna genijalnost ili ultimativni idiotluk, ono. Ali ja idem kao ovome prvom, jel, da napravimo baš ovaj kultni film, jel, ne može ono da bude neko ravnodušan kad ono vidi. Pa dobro, i to je najgore što može da dobiješ ravnodušnost. Bolje da te pljuju nego da bude u fazonu, pa okej, mislim, ta mlakost je nešto najgore u reakciji. Kod undergrounda je uvek bio zapravo problem te tehničke nesavršenosti. To su autori koji su uvek imali želju da ispričaju, ali nisu imali želju da se u veštini usavrši. Da, nekako je to uvek bio punk, a nikad nije otišla da se uvežba ta svirka. Da, to je bio punk. I sad ovo će biti čudno zato što vidiš tu neku sumanutost, a opet vidiš da je neko potrošio sati i mesece rada nad time, prilično je iniciozan. Kako bi ti rekao, s jedne strane Johnny, šta god neko mislio, Johnny je već etablirani kao pripovedač, ima nekoliko objavljenih knjiga, imao je neke uže izbore za Ninovu nagradu i prosto nekako je za divno čudo uspeo da se, da premosti, što bi ja pomislio da on nikad neće izaći iz nekog najtežeg undergrounda, ali ipak valjda je dovoljno dugo tu, valjda je dovoljno da ljudi znaju da su negde na kraju prihvatili to. Tako je, izdržao je. Kao što je nekad Tišma, recimo, kao ovaj Slobodan Tišma, nekad bio jako dubok underground i u muzici i u književnosti, pa je na kraju dospeo do Ninove nagrade i paružih izbora i taj njegov vrlo poseban i hermetičan izraz su ljudi prihvatili i počeli da razumiju. Jednostavno, naučili su njega. Tako su se i oko Johnnyja potrudili da ga shvate, da ga nauče. S druge strane, ti si etabliran u svom poslu i nekako vas dvojica ste već nekako kao neki, znaš, dvojac. To dobro zvuči. Znaš, kao, vučete svako neku publiku. Ja mislim zapravo da to nije loš crossover. Ukrstit ćete neke svetove koji se nužno ne prepliću inače. To je tačno moje razmišljenje, da probamo da ukrstimo. Znaš, doneće svako neku svoju scenu, ti imaš tu scenu strip animacije i svojih krugova, on ima neku drugu underground, muzičku, filmsku, književnu i zapravo to može da pretenduje da ima jedan solidan broj gledalaca i da zapravo bude nešto što će ljudi šerovati, što je za nas isto jako zanimljivo. Ako to klikne kod ljudi, ti možeš ogromnom brzinom da dospeš do jako mnogo ljudi preko mreža. Tako je. I ja bih volao da zapravo to, ako neko prepozna Napolju, pa da vas selektori stranih nekih festivala pozovu, to je zapravo, čini mi se, bi bio prava stvar. Apsolutno, iz tvojih usta u Božje uši, tu naravno je sad i producent, isto je važna treći igrač koji služi da se to sad negde dalje plasira, kako ono, džabe smo krečili ako ne vičemo. Ali da, ja upravo računam na to da se desi. Šta više, mi smo planirali da napravimo i taj posle filmostrip. Pošto ja imam gomilu već materijala i bit će još 2-3 puta toliko. A ti sad kad praviš te storyboardove zapravo... Ja, to je zapravo, da, isti medij, iz drugačije spravice gledan. Hteli bismo da napravimo taj strip gde bi se našao celokupan Johnnyjev taj spis. To ne mogu ja da nazovem scenarijem, nije to ono scena broj 1, eksterijer, ulazi Mića, vidi se to, ne, sve samo ne to.
I onda sam ja razmišljao kako u desetominutni film ne može to sve da uđe. Taman da samo čitam scenario, pa ne, bilo bi 15 minuta minimum. A ovo zapravo dozvoljava. A ovo dozvoljava. Kao medij, da. I onda sam mi rekao, Johnny, pa ajde da napravimo i strip. To bude zapravo ta neka karika između filma i tvoje knjige, bit će taj strip. Naravno, on je rekao, da, naravno. Tako da, ja mislim da Johnny dolazi, sledeće godine će biti jako uzbudljiva, dobit će eto i film, dobit će strip, ima knjigu, čak priča da će biti možda i neka pozorišna predstava. Odlično. Ja bih baš voleo da to onda se nekako uvije oko nekog, ono, šta god to bilo, oko Johnny-e. I da to bude, što on je taj brand. Jest. On je to u knjigama, je on, u filmu je on, u toj predstavi će biti on, šta god, to je on. Tako da, eto, jako je interesantno, za razliku od svih tih pisaca, urednika, producenata sa kojima sam do sada radio, eto, malo je sada onako prijatno osveženje da radim sa nekim koji je potpuno... Da, generalno sarađivao sa različitim scenaristima. Sa ovoliko različitim nikad. Ne, naravno, nego sad ja kad nešto motam, radio si neke zanimljive stvari. Sećam se da si imao ono saradnju sa Dejanom Stojiljkovićem i da je to, čini mi se, lepo prošlo. Jeste, evo sad nam je izašao novi strip. Istina, ja sam samo bio... Koji je sad izašao? Duge noći crne zastave, drugi deo. Znači, trebalo bi da bude troknjižije, sad je izašao druga. U prvoj sam onako uzeo više učešća, u ovom drugom sam samo naslovnu stranu radio. Ali tu sam ja nekako, tu onako sa strane, dam neki savjet, nešto, ono. Dobro, to je imalo neku dobru prođu, čini mi se, da ima publike za to. I to je tačno što ti kažeš, Dejan je dovukao tu neku publiku koja nije bila u stripu, koja je više bila u književnosti. Znaš i sam da su književnički tiraži još uvek značajno veći od stripađijski tiraža, tako da... To je jedna zapravo ideja koja je sve vreme bila tu prisutna, kako bi trebalo da se domaći pisci više uključuju u domaći strip, ali naravno tu sada postoji problem sredstava, ona stara priča, da bi nešto svoje proizvodio mora to nešto da se podmaže, od čega da se podmaže kad su tiraži toliko mršavi, mala je zemlja. Jasno. Sve znaš i ti sam si knjižar. Pa da, nešto, samo sam razmišljao kako recimo moje često pitanje je bilo tako kad sam gledao neke domaće filmove i serije gde sam uvek imao osjećaj da mi je recimo scenariju najviše škripi. Dobro je to snimljeno, imamo, uvek smo imali dobre glumce i glumice, kompetentno bude i režirano, čak vidiš da tu je bilo i nekih sredstava, mislim, potrošen je neki novac, ali prazno hoda, loših dijaloga, priče koja je na kraju si onako prilično, budeš onako razočaran raspletom. Ali ne važi to čak ni za domaću kinematografiju, čak važi i globalno. I ovdje sam se pitao, postoji rudnik dobrih priča, nalazi se u književnosti. I uvek sam se pitao zašto niko ne poseže više za tim domaćim knjigama, ima tu sjajnih priča koje bi mogle da se, zašto niko nije ekranizovao Valjarevićev Komo, recimo, nešto, to bi bilo genijalan film, ili tako nešto. Isto ta priča za strip sam pomislio, pa da, saradnja nekih tiražnih pisaca. Koji sigurno imaju pregršt kratkih priča. Imaju pregršt kratkih priča, ili može se napraviti po nekom romanu neki serijal stripovski, a svi znamo da imamo vrhunske strip crtače i da je to neka linija koja zaista seže još od Jugoslavije na ovamo, da je jednostavno naša strip škola uvijek bila jaka. Meni je toga nedostajalo. I drugi strani, mislim da je to dobar način da se zapravo i ti strip crtači u dobrom smislu komercijalizuju. Dakle, jer ako ti radiš na platformi nekog, na ramenima nekog jakog pisca i njegovog izdavača, i ako sad ti radiš kao u tom slučaju Zenom, pa onda tu je neka i Laguna iza koje možda pogura ili nešto, cela priča dobija na zamahu i zapravo se na taj način strip kao umetnosti, kao vrst, kao mediji, zapravo približava široj populaciji. Jer mi smo odrastali u vreme stripa i mi smo zapravo iz vremena kiosk stripova. To je sad ona velika razlika. Da. Koje ljudi danas teško mogu da shvate koliki su to tiraži tada bili u Jugoslaviji, da su se štampale zlatne serije, Alan Fordovi, Lono Magno stripovi, da je to bilo 50 do 100.000 primjeraka i da si ti trčao na kiosk da kupiš i da samo smaraš ono prodavačicu, ali tako, ili izašao Zagor, novi veliki Black, komandant Mark i to. A danas je zapravo strip, čini mi se, došao u neku fazu
kad je on collector's item i kada on, ok, sem ovih nekih Dylan Dogova, još to još uvek može se vidi po kioscima, ali mislim da su i tu relativno simbolični tiraži, zapravo je strip postao nešto što se kao da se ponovo istim nama obraća, samo smo mi već vremenu stari i imamo dovoljno novca da možemo sebi da priuštimo sve to i mnogo još toga kvalitetno. Ali savremen, u tvrdim koricama, u tvrdim koricama, boji, na lepom papiru. Jest. I konačno, zahvaljujući ovim nekim domaćim izdavačima stripa koji stvarno rade neki po meni ozbiljan posao i Čarobna knjiga i Darkwood i Veseli četvrtak i System Comics i Komiko i zaboravit ću sad nekog, izvinjavam se. Sve ih znaš. Znam ih dosta. I baš, ono, kažem, žao mi je, sad neku ću i zaboraviti, ali većinu ljudi lično poznajem, oni rade prelep posao. Znači, meni je to, kad oni objave te svoje strip albume, ja to kad uzmem u ruke, kad otvorim, kad pomirišem papir, kad vidim kvalitet štampe, kao ono, glupo zvuči kad kaže, ali izgleda svetski. Znači, stvarno izgleda svetski po nekim cenama koje su i dalje prihvatljive, s obzirom da znamo kakvim uslovima radi i koliko je sve to skupo kod nas i koliko su to mali tiraži. Štampu, boj, taj lep papir. Povez, papir, sve. Zapravo je to nekako sad prešlo, stripovi su zapravo prešli u knjižare sa kioska i zapravo su postali nešto ono kao neka skuplja knjiga. Ali s druge strane, nešto slično, dakle, te stripovi su toliko kvalitetnim scenarijima sad. I sad kad pogledaš kakvi sve stripovi mogu da se kupe kod nas, kakve su to fenomenalne priče, zapravo mene to negde podsetilo na ono što se desilo i u filmu i sa serijama. Su serije jedan put postale glavni narativni tok, narativni mediji, gde u stvari najbolji sadržaji su zapravo u serijama, ne u filmovima, u bioskopima koji su postali ono mesto za klince. Mislim, bioskopi su sad Marvel ili crtani film. A na HBO, Netflixu i ostalim streaming platformama se plasiraju vrhunske serije iza kojih stoje scenaristi koji bi pre 50 godina drmali Hollywoodom, u smislu pravili bi filmove. A danas su u serijama, zato što jednostavno bioskopski filmovi ne mogu da istrpe tu vrstu kvaliteta i te priče. Jednostavno, nema vremena da se uđe toliko duboko u materiju koliko ima serija. Može da se ispriča. Tako i strip serijali zapravo ti ostavljaju prostor za razvoj likova, za razvoj priče i da se cela priča zaokruži. Kad si ti shvatio da želiš da budeš strip crtač? Ušli smo u onu fazu razgovora. Moramo da pređemo i do to, da. Upa, jako rano. Jako rano. I sve to kao klinac, ono, znaš, jako, pet jest, godina. Jest. To je ta priča i većina mojih kolega imaju upravo tu priču. Pa misli, svako od nas je crtao kad je bio mali. A šta si crtao? Dakle, da li si kupovao stripove pa precrtavao? Jer ja sam to radio. Ja sam crtao, recimo, likove iz Alana Forda, iz to Blacka i ekipu sam ja gledao i na papiru pokušavao da podražavam. Da li tako si ti imao tako neke svoje stripove? Koji su ti bili prvi stripove? Spider-Man. Spider-Man. Ex-Almanah, jel tako? Da, Ex-Almanah je. I to tačno, znam i koji. Ono, otprilike sam ih imao u kući, tako gledao sam ih. Eto, to je bilo to, ali odmah je već naišao Conan, posle toga su naišle stripoteke i sve ostalo. Ali ja, eto, tako nekako, baš sam bio fan dobrog crteža. Meni ako nema dobrog crteža, nisam hteo da čitam stripove. Stripoteka je to bila sjajna. Oni jeste, su imali osnovne delove u boji, pa tu budu Aster Blistoci i ostalo. Da. Te dve, tri strane u boji, to meni praznik. Ti kad vidiš zapravo šta strip može da bude? I to sam se ja pitao. Ja onako gledam u ono predivno i kažem, pa što ljudi čitaju Zagora kad imaju ovo? Mislim, za Boga, ono, znaš, ja kažem, kod da svi gledamo pozorište u kući, a imamo avatare. Pa jest, jest. Ali svi smo navikli na pozorište u kući, super nam je i Đuza i sve to, znaš. Ali vidi avatare, ono. Da, praznik za oči. Unreal Engine 5, ono, ultra renderi. To je bio problem, zapravo je bio problem što to je bilo masovna zabava i zapravo se gledalo da se štedi u smislu da se štampa crno-belo. Retki su bili stripovi u boji tada. Bili su tako ponekad. Bilo je u zabavniku, onaj strip u sredini je često bio u boji, to je bilo okej, i tu naletiš na nešto dobro, ali zapravo nisi imao toliko stripa u boji. Bilo je u nekim izdanjima neki tipa, izađe onaj malo... Specijalci, ono kada je Asterix, Italični tomu. To da, jao da, to je sad, ali opet kad sad vidim ove tvrdokorične Asterikse, jao, padam u nesvest. Znači, to je sad, ono, klincima kupuješ, ostvari kupuješ za sebe. Znači, Spider-Man, si se ložio na superheroje ili šta je tu bilo? Pa da, da.
Ovaj, na prvom mestu, kažem, taj grafizam mi je bio važan. Ja kad otvorim strip i vidim one šlajfnice, znaš kako su izgledali ti novinski stripovi, Modesty, Blaze i sve to, ne, izgubim želj. A ti voliš ne, to? Ne, čim je to crno-belo i u šlajfnicam... A ti bi to pukli preko cele strane? Ja kad sam počeo da čitam Marvel i kad otvoriš prvu stranu, odmah splash page. I odmah pljas ulaze, ono, super heroji. Oni su izlazili iz stranica, bukvalno, da. Oni su prevazilazili tu granicu. E, to je bilo nešto i nešto slično sam osetio kad sam uletao u japanski strip. To je bio taj drugi korak, oni su otišli još korak dalje. Tako da evropski strip nije imao šanse. Tek eto, ja živim u Evropi i vratio sam se evropskom stripu, počeo sam nekoliko godina kasnije da radim za Francuze, ali ja mislim da se njima baš dopalo to što u tom mom stilu malo se provejavili i ti Amerikanci, i ti Japanci, i malo i naši Balkanci, sve sam ja to nekako smućko i to eto se pokazalo da je tamo baš lepo. Ovaj, a jesi imao neke te domaće strip crtače kao i dole kad si bio klinac? Da. Ja se sjećam da je meni je toliko bilo fascinantno što su neki naši autori recimo crtali to za Luno Magnum strip, pa kao Bane Kerac crta Bleka, Đorđe Plavšić recimo, uf, to je mene oduvavalo, pa sam onda, pa dobro i oni Kerčevi stripovi, Cat Claw i Cobra koji su mi bili genijalni kad sam bio klinac. To je već domaća uradak. U U-stripu je izlazilo, ali to je bilo meni fantastično, a opet kao da je radio i licencne stvari, to je onako meni delovalo nadrealno da neko naš može da crta tako nešto, jeli, veliko. Ovaj, pa sam posle otkrio recimo Željka Paheka kao ono, majstora koji je čak i radio valjda i za heavy metal, tako neke stripove. Ovaj, i tad shvatiš zapravo da je to recimo delatnost u kojoj nema granice i da ti zapravo domaći strip crtači prvo zanatski su izuzetni i talentovani su, a drugo ne postoji ta jezička barijera, on može da crta svuda. I tad sam shvatio da zapravo mogu da se pojave naši crtači koji mogu da naprave nešto u inostranstvu, onda je Janjetov napravio šta je napravio na sledeći Mebiusa i to je meni bilo wow, kao znaš, ja sam znao kroz Bernarda Panasonika koga sam čitao kao klinac koji mi je ono, bio fantastičan, ali onda kad sam ja shvatio da on tamo radi ono, Johna DiFulla i te stvari sa Jodorovskim, znači meni je to bilo kao da si mi rekao evo sad ovaj naš glumac ide i kao radi sa Spielbergom, znaš. Jeste. Ali to je bukvalno to. To je taj rang. Od Žodorovskog nema više. Da, to je to. A da, ti si Zemunac. Tako je. I ti si rođen u Zemunu. Tako je. Odrasto i živiš u Zemunu. Tako je. Jesi mrdno, nisi? Ništa. To je to. Rodna kuća. Gde su me bacili, tu sam i sad. Jesi takav čovek po prirodi ili? Pa da, verovatno je nekako za moju kreativnost i produktivnost to jako važna stvar, da se ne smaram takvim stvarima kao što je menjanje prostora, u korenjici tu gde jesi. Da, jednostavno to je sve kondicija i onda ja u okviru toga mogu da razvijam taj neki svoj unutrašnji svemir, ali na spolja ništa ne bi menio, imam kuću, imam dvorište, imam mačke, malo tu zalivam svoju baštu, gajim cveće. Da, ti si našao način da svet dođe kod tebe, ne moraš ti u svet. Da, ne moram ja u svet, svet veoma rado dolazi kod mene, čak i taj svoj atelje sam toliko sada nakrcao svim živim stvarima, tim mojim kuticama i stvarima, tako da je ljudima mnogo interesantnije. Jel, ovo si skupio stripove, figurice i te stvari? Figurice? Nisam figuričar. Nisi, kao Janjetov recimo. Kao Janjetov, je ludilo, dakle, da, njegov star je... Plastičara je. Bukvalo. Pa zato što meni plastika kao materijal nešto, ja sam čovek drveta, papira, prirodnih materijala. Šta skupljaš? Šta gomilaš? Pa ja sam hobist, pravim stvari koje skupljam, to je sad opet, ne znam, ćemo da pričamo na novo, to je sada nova tema. Da, pa u pripremi je još jedna knjiga, osim ovog sa Johnnyjem, a pričat ćemo posle još jednoj knjizi, tako da onako, zapravo svašta to imamo od novosti. Ali to je onako baš jedna značajna stvar zato što se dešava već 14-15 godina i nekako osetio sam da posustajem i da je toj priči očigledno kraj i da bi ja sad hteo da to nekako zaokružim i da izbacim jedno izdanje. A u pitanju su je strip hobistika, odnosno ja pravim strip objekte. Dobro.
Pravim stripove u bočicama, na blokčićima, na kamenčićima, svakakvim stvarčicima. Ti si imao i one šrafove, i pjosnati stripi, da. To je sada nastavak te priče, samo što se sad još više utrodimenzionisalo. Ti zapravo stalno gledaš da izađeš iz tih skučenih okvira, kroz animaciju i kroz ove objekte koje koristiš. Tako je, tako je. Kao da sebi dokažem da ovo je neki klasičan pristup, mogu, da, okej. Da, vladam pričom, vladam i anatomijom, perspektivom, da, to sad može do penzije, nije, ali i stvarno, zapravo, da. Ja da nisam krenuo u film, ja bi verovatno bio sad na 26. delu Atijela, evo, to nije neobična stvar da neko nađe, ovo vam se dopada, to, brate, idemo, teraj, ali je meni to nešto, daj da vidimo da li može ovo. I eto, to se desilo sad i sa tim stripovima, imao sam potrebu da ih stavljam u drvene kutice. A sve opet tako nekako krenulo slučajno, spontano, od mojih odlazaka na Buvljak. Aha. Eto, tako je to krenulo. Krenuo sam da idem na Buvljak, tu sam nalazio gomila čudnih stvari, pogotovo tih drvenih kutija od Tompusa i tako. I to je meni toliko nekako prijalo kao materijal, kao stvar, kao uopšte pokret da ti otvoriš kutiju i otkriješ njen sadržaj. To je ta magija koja meni... I onda sam ja napravio jednu i onda su ljudi jao, onda sam ja napravio drugu, onda su jao. Reaguju. Da. I kada sam dobio Grand Prix za svoju kutiju na premotavanje, u toj kutiji je jedna traka od 7 metara koju ti ovako premotavaš i gledaš kako ti prolazi strip koji je ceo na jednoj slici. Odlično. Koji je pre jednu u drugu klivova. I to se ljudima jako dopalo. Kažem, dobio je taj Grand Prix i ja sam tu shvatio, ovo je definitivno put kojim treba da se ide. A pritom ja to nikad nisam doživljavao kao posao. Uvek je paralelno s tim bili su moji poslovi od kojih živim, a ovo je eto tako bio hobi. I stoji mu im neki mali stočić tamo u sobi sa raznoraznim klještancima, lepkovima, makazicama, skupljam gomilu vrsta papira i tako tih nekih stvarčica. I to je eto, kada se umorim od ovoga, kako ono, od čega živim, onda se malo bavim ovoga zašta živim. Ja razumem, pa dobro, to je negde, čini mi se da ti to država zapravo. Jeste. Jer bi vjerojatno ušao u manir onoga samo i bavio se time i jednostavno, a ono, duša vapi zapravo za nekim izrazom koji ti neće ipak niko naručiti. Neće, mislim, to ne možeš da dobiješ takvu naručbinu. Samo sam sebi možeš da poručiš, da. Pa sam bio sad skoro na sastanku u Etnografskom muzeju, oni su videli te moje kutice i hoće da se bave svojim gift shopom u muzeju, da probamo da pravimo neke te, da bude malo etnoliko, a da bude moderno za te neke nove klince. Dobro, neko je primetio. Da. Ja sam rekao da sam skroz ok, meni je zapravo to najinteresantniji posao, to osmišljavanje. Onog trenutka kada kvrcne, tada se uključi onaj drugi mozak, aj sada, secka i crta i lepi. Sprovedi. Da, da. Ali to kako, kad dobiješ taj neki zadatak, šta bi trebalo da se ispriča, na koji način, to je onda onako baš interesantno, češkati se po bradi i razmišljati kako to da se napravi. Tako da nadam se da će da bude nešto od svega toga, ali eto, pre toga ništa, nisam uspeo ništa od tih svojih radova za, eto, kažem, skoro već 15 godina da komercijalizujem, istinu nisam se nešto ni trudio, tu i tamo napravim neku izložbu i to ako me zovu, ali malo i to počelo me smara, treba spakovati to, posle treba stavljati u te vitrine, ja uvek insistiram da bude tih nekih staklenih vitrina, da se to ne bi pipalo, to su male kutice, jako pipave, i onda ja to lepo sve onako rastranžiram da se to vidi, i to onako lepo izgleda, ljudi vide tu minucioznost, ja vidi kako je slatko, znaš, a iznad je onda na printu ceo taj strip koji bi ti pročitao da imaš tu kutiju u rukama. Razumem. I eto, tako da se... Da, lep je projekat, ne znam šta će biti od toga, tek važno je da se ta knjiga napravi, da izađe, pa onda nam pojma, kad se rodi, vidjet ćemo šta sad... Valja ga ljuljati, da. Valja ga ljuljati, da. Eto, onda se vraćamo na onu priču. A dobro, meni se ne ljuljati. Radi na tom. Moram da radim na tom. Ti, kad si odrastao, kako je izgledalo u stvari... kad shvatiš da te to jako zanima. Ok, ti sad ideš u osnovnu školu, upisuješ, koju srednju recimo upisuješ ti? To je bio moj detour.
E. Moj, nažalost, srednja škola je bila odlazak na kriv put, pa se onda sam se opet vratio na pravi. Pa znaš, to je bilo ono vreme kada ti mama kaže, vidi sine, ajde ti nešto da imaš neku siguricu, pa... Leba nekog sigurica. Leba nešto. Moj tečaj radio elektrodistribuciji, rekao je mali nek završi neku elektrotehniku. I ti da ideš u? U Nikolu Tesla. Ne, nisam bio Tesla, bio sam ovde jako blizu, ovaj, na Dorćolu, MEŠ. Aha. To je za visoku struju, ja kažem banderaši, to oni što samo jednom greše. Ove, naravno, jako brzo sam shvatio da to definitivno nije svet za mene, ni ljudi, ni priroda posla, ni ništa. Ove, ja sam imao tu sreću da već bio sam treći srednji kad sam slučajno odgledao emisiju na televiziji o studiju Bikić. To sam teo da te pitam. Zapravo ti kao neko ko privatno crta, zanima ga, čita i negde osjećaš verovatno da bi volao time da se baviš. Mi to da napomenemo, sve se to dešava sad u nekim 90-im nesrećnim godinama kada ti upisuješ 92. treći, upisuješ treba da upišeš faks, tad završavaš srednju školu i to znači bukvalno se raspada zemlja u tom periodu kad ti završavaš srednju školu. Tako je. I onda je verovatno se, onda kao, gde se uči da se crta strip? Jel' tako? Znači, ja sada me pitaš, ja to rekao bih ovaj danas, vjerojatno sad postoje i neki privatni studiji, možda, mislim, u dva, tri, ono, ipak klika na Google ćeš se snaći, sigurno postoji, spremamo ovo, ono. Tada, ja se sjećam kad sam upisivao, ja srednju školu, onaj informator je bio koji su štampali u milion primjeraka, pa ga ti kupiš na kiosku, pa onda ideš i gledaš koje sve srednje škole postoje, pa šta se traži, pa šta se uči, mislim, budalaština je teška, danas je to sve, jel, dva, tri klika. E sad, što kažeš, zamisli tu igru sudbine da ti to vidiš na televiziji. Da, da. Šta je bio neki prilog u njima? To je stvarno bio ono dodir Boga. Da, to je kao tačno. To je tačno, te znaš ono kao onaj snop svetla sa nema. Bukvalno ono iz Monty Pythona. Tako i čuješ ono. Taj zvuk, da. Bila je to mala reportažica o jednom malom studiju, jedinom, koji se nalazi u Novom Beogradu. Kako je Bikić to? Bikić, tako veliko. Čime su se oni tačno bavili? Pa oni su radili onu reklamu, ja sam ono testo što se mesi često, to je to bio pro. Iglo PKB, Iglo, Simjanović radio muziku. Kad me ljudi pitaju šta se radilo u to vreme, da, uglavnom reklame su se radile i sad bilo je tu pregršte reklame, ja kažem te dve, jer su ljudima najviše zbog songova ušle u uši. Čekaj, koja druga? To je to bio pro. To se ja te pitam, da li je možda Meko brašno soje? Meko brašno soje. Ja divno, pa to su dve kultne. Kultne, da. To je odlično. U svakom slučaju, ja već kad sam video na ekranu kako to izgleda, oni boksovi za crtanje, svetlići, stolovi, plakati Star Wars, Indiana Jonesa, Marvela, po zidovima. Ja želim ovo. To je to, samo svako plop spojilo. Ja se sjećam da sam zvao televiziju da ja pitam za kontakt telefon. Zezaš me, baš te ti pitan kako si sad ti njih našao. Eto tako. I da li su ti? I oni su rekli, to je na Novom Beogradu, adrese taj ta, i ništa, ja sam uzao svoju fasciklu, otišao od kuc, i eto tako. I šta se onda desilo? Magije. Ti kaš dobro da, i oni šta kao, uđi mali. Ja kad sam ušao unutra, to kažem, i to je... nešto iz stomaka je reklo, Aleksa, na pravom si mesto. A čekaj, kako su oni reagovali na tebe? Pa u tom trenutku ja sam bio klinac koji je očigledno bio jako perspektivan, ali oni su bili već onako ljudi u godinama koji su tu da bi zaradili svoje plate, prošao je njih odavno entuzijazam koji je mene tek tada krenuo da udara. I verovatno sam im bio jako simpatičan. Ništa ja nisam tražio para, ništa. Meni je bilo samo da tu budem sa tim ljudima. Šta si radio? Si stažirao tamo? Radio volonterski? Da, ja sam volonterski radio. Šta su te naučili? Sve. Sve? Ja sam tamo radio i... Stručili zanat u stvari. Da. I to baš onaj pravi stari zanat, kako se sad više ne radi, crtanje na papiru, pa kopiranje na one celove, pa farbanje sa druge strane celova, pa rađenje pozadina na nekom kartonu, pa se onda to stavlja, pa se poklopi onim staklom, pa se škljocne, pa se opet podigne. E, sve sam to prošao. E, su te oni putili dalje? Nisam mogu bolje. Koliko si ostao tamo? Pa možda jedno dve godine. Onda sam upisao fakultet i išao sam još... Šta si upisao? Primenjeno? Primenjeno, tako. Jesu te oni instruirali zapravo? Da. Su ti oni rekli,
A kako si zapao si kod Rastka? Ćirić, tako je. Jel to si birao? Koji konkretno nije bio u Bikiću, ali je bio u studiju koji je bio pre Bikića. Ne, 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 naravno, Rastko je bio, kao kažem, pojam. Jes. Prosto, mislim i dan danas je Rastko Ćirić, Rastko Ćirić. A si slučajno upao kod njega ili si želeo da budeš kod njega? Apsolutno želeo. Aha. I ne samo želeo, nego ja sam tamo upoznao Vladu Vesovića, ja sam tamo upoznao Darka Perovića, Ristu, Milano Jovanovića, da. Maneta Cim, Bradu. Svi ljudi koji i danas rade stripove tamo su bili. Mm-hmm. Jer u tom trenutku nekako to nije neka bilo... 93. četvrta, da. Nije uopšte bilo posla za strip, mm-hmm. koliko god je kod nas strip bio omiljen, jednostavno ja, nije bilo teraž, sve se raspalo. Da, da, da. Ostaje je marketing mm-hmm. i svi su se nekako prebacili na tu animaciju, jer mm-hmm. to je jako blisko, svaki strip crtač može da bude animator i suprotno. Oni su se prebacili na tu animaciju i kažem da ja sam u 2-3 dana upoznao sve ljude koji sada... Ti si ušao zapravo u taj svet. Ja sam ušao u taj svet. Ja sam stigao na mesto. Kako je izgledalo studiranje? Pesma. Za mene koji sam došao duboko istraumiran iz elektrotehničke, ja to sad stalno pričam, ja sam bio ružno pače koji se pretvorio u predivnog labuda na fakultetu i krenuo da mlatara krilima. Odmah se tu pojavio i tik-tak, zabavnik, sve se odmah desilo. Otvara se sve. Da, u 3 godine se sve otvorilo. Upoznao sam gomilu strip crtača, Janjetova, mm-hmm. odmah mogućnosti za Francusku. E da, kako se otvara Francuska? Ja, to je isto jedna onako lepa priča koju ja podsjećam samog sebe već na dedu. Znaš, ono kad imaš neki trenutak u životu koji si već toliko puta prepričavao da se već pretvori u legendu za tebe. Da, čujemo tu legendu. To je ta legenda. Ajde. Pa ništa, ja sam, eto, opet isto kao što sam otišao u Bikić studio, tako sam otišao i u Pariz. Uzeo sam svoju fasciklu, živeo sam kod dede moje drugarice i zadatak mi je bio za te 2-3 nedelje koliko sam bio tamo da obiđem što više izdavačke kuće. U prvoj se nije ništa desilo, u drugoj ništa, trećoj ništa i u petoj se desilo izdavačkoj kući Glena, da su oni videli te moje radove. Ja sam zapravo hteo da prodam svoj diplomski rad koji sam baš radio kod Rastka Ćirića Technotaze, u kom je posle napravljeni film. Međutim, njima to nije bilo interesantno, posle će se pokazati da Francuze zaista ne zanimaju naše priče, samo ih zanimaju naši crtači. I ja sam došao na taj sastanak i taj čovek je ovako gledao kroz moje ilustracije, naišao je na jednu baš lepu ilustraciju koju sam radio za Politike i Zabavnik, i ovako izvukao i rekao, da možeš ceo strip ovako da radiš. Mislim, znaš, jedno je kad ti imaš liniju, boju, malo neki zez, idemo dalje, a drugo je kad ga peglaš, slikaš, airbrushiraš, mm-hmm. cickaš, malo posle sa grafitnim bojicama ga. Mm-hmm. Ali realno, jedini odgovor koji sam ja tada mogu da kažem je da. Ako si već došao tamo, nema ne. Ja sam rekao, naravno. Kad? Oni su... odmah. Da, gde je papir? Da. I eto, tako se to desilo, ja sam dobio... Izvini, samo pitanje, mala divizija, koga si sve obišao pre Glena? To su bili, bio sam u Delcoru, bio sam u Dupuiju, bio sam u Dargou, bio sam u Humanoid Association. Ti si znači bio ko u francuskom stripu, sve si, ti da, si otišao sa spiskom adresama da, i... Da, bukvalno, pa kako drugačije, tada još nije bilo interneta, nešto mi je... Ne najaviš se zapravo, samo odeš. I neko te primi. Mislim da me je u Humanoidima me najavio Janja. Aha, da on je da tamo. Da me u Dipu ili Delku, još jednu. Ali ostalo je baš bilo na Bu. Uh-huh. Pa dobro, ja sam bio 3 nedelje, ja sam verovatno prvi dan, sad se više i ne sjećam tih detalja, otišao, verovatno sam rekao, ja sam tu, pa kao recite mi kad god da dođem, nije mi teško. I stvarno je tako i bilo. Opet se mali... Koje je to godina? 99. Prebombardovanje. Prebombardovanje. I upravo sam to hteo da kažem. To je neki šta, februar? Ne mogu sad tačno mesece. Bombardovanje je krenulo kraja marta. Da, ovo je onda bila možda i 90. Da, ovo je bilo baš, ja sam zdiplomirao 98. i odmah sam otišao i na 99. U svakom slučaju, ja sam pre bombardovanja već dobio ugovor i probne table koje sam uradio i koje su prošle i sve super krenuo. I onda si se naljutio na njih što su nas bombardovali. I onda sam se naljutio, da.
I malo si ono... I onda sam malo nešto... Puca sebi u nogu. Pa... ima i drugih poređenja, ali nisu tako pristojni. Da, I ok, bombardovanje bude, prođe, i ti pomisliš, ok... Ja se tu nisam se posveđao, ali nešto, je bilo to, ima struje, nema interneta, nema volje, i to nekako pa. Da. Moja mama se jako, sećam se, bila naljutila, jer ona je mislila, i stvarno je bila u pravu, to je bila moja ulaznica i ja sam je zgužila i bacila. Šta zna dete? Šta zna dete? Bez valje, meni iz tog trenutka mislilo, nisam teško došao do ovoga, seo sam u autobus, otišao sam u Pariz. Kao, otići ću opet. Otići ću opet, da. I kako je došlo do rekonekcije sa njima. Da. I onda taj period posle bombardovanja, sećaš se, bilo je jako teško izaći iz zemlje. Ja sam pa 5. oktobra je zapravo bio jedan vrlo čudan period, ja ga pamtim kroz neku maglu, onako je nerepresivno je bilo. Sve što se dešava pre 5. oktobra. Ja sam imao sreću da smo crtali za vreme studentskog protesta strip protest. Da li Dobro, se ti možda sećam se, naravno. Strip protest, naravno. I to, u tome nas je dosta pomagao Francuski kulturni centar. I Francuski kulturni... Bili ste strani plaćenici. Bili smo strani plaćenici. Šta više, tad se dosta spominjalo ime Soroša. A, da. Za koga ja tada nisam znao ko je taj Soroš, zvuči kao mađer. Da. I onda kao, Soroš poslao pare, evo, stižu one bale papira, biće da se štampa, šta treba da se štampa. I mi smo bili strani plaćenici i Francuski kulturni centar nam je pomogao da dobijemo preko reda ove vize za Francusku, i to je taj poznati Angulem 98. kad Enki Bilal organizovao izložbu jugoslovenskog stripa. Bili su autori iz Exio. To je bila jedna zaista izuzetna izložba, prvo što ju je Enki Bilal, koji je tamo bog, organizovao. Bila inače je vrlo lik koji, kako se nekako čini mi se, uvek je delovao sa idejom da pomogne, da otvori vrata autorima odavde, neke konsultacije radi. Možda se nije gurao da pomogne, ali kad je trebalo, da, on je zapravo napravio. Ta izložba je stvarno bila neka lakat krivina za ceo srpski strip. Do tada mi smo imali Janju koji je tu delovao, ali nekako ništa se kapitalno nije desilo. I onda se eto desila ta izložba, gde se desila zapravo ta glavna slučajnost, opet me prst sa neba. Upoznao sam među svim tim ljudima čoveka koji je baš prijatelj scenaristkinje sa kojom sam ja i počeo, koju ja zapravo nikad nisam ni upoznao. Stvarno? Da. Ko je Valerij? Valerij Manžen. Da. I ja sam bio na toj našoj XU izložbu i došao je taj jedan gospodin i mi smo krenuli nešto da pričamo i ja sam se upoznao Aleksa Gajića. Ti si Aleksa Gajića. Ja sam. Brzo sa mnom. I on mene odvede na štanc Soleja da bi ja umeđu vremenu saznao da ti ljudi sa kojima sam ja počeo nisu više tamo gde su bili, nego su otišli u drugu izdavačku kuću. Ti tvoji kontakti, da. Tako je. Da sam ja nešto i hteo da uradim, ja više nisam mogu da dođem do tih ljudi. I on ulazi na taj štand i vidim da priča tamo sa nekom devojčicom i ta devojčica u tom trenutku i on ovako prema meni pokazuje i ona se pojavljuje, a meni je već taj štand bio onako... Murat Buđelal je inače čovek iz Alžira, vlasnik izdavačke kuće Soleil, i kod njega na štandu su trbušne plesačice, svira salsa, DJ, light show, da bi ja posle saznao u godinama koje će dolaziti da on nije tamo baš nešto omiljen upravo zbog toga. Svi Francuzi su jako je to sve u rukavicama, a on je baš bio onako, ja ću baš narodski. I onda sam ja ušao u taj disko, kad mu vreme nije, pošto je bilo 2 popodne. I Valerij je rekla, izvini, znam kroz šta si prošao, to nema veze sa nama, mi moramo da nastavimo. Meni naravno nije trebalo 2 puta da se kaže. Tu se pojavio i Murad Buđelal, što mu ime i odlično gore, prilično bio bogat. I on je rekao, vidi dečko, evo ti ugovor, evo ti šampanjac, evo ti koverta puna para.
Bukvalno. Za prvih 15 tabli koje nisam još ni počeo da, da crtam, ali vidi da sam fin mladić i sad, i sad ja stojim sa on, zinula ona koverta, on je stotine evra, ono, se zelene. Za, za nas 90-ih da, to da, je bio to prilično nesvakidašnji prizor. A ja sam bio u jednoj jako moralnoj, moralno teškoj situaciji, ali tu je bio i moj prijatelj Darko Grkinić sa kojim sam ja radio Technotest, koji smo mi opet došli da prodam. Tako je, tako je, da. I meni se desilo ono slučaj da je producent hteo pevača, ali nije hteo gitaristu. Da, da. A ja sam sad band. Da, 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 da. I? Pretpostavljaš šta sam uradio, s obzirom da se do bića Božijeg ipak desilo. A kako je on prihvatio? Pa možda mi u tom trenutku bilo razum. Jednog dana kad ga budeš zvao u gosti piti. A dobro, to stvarno, ono je, kako kažem, sudbinske situacije. Yes, jednostavno, to je baš ne možeš sad da kažeš nemoj, situacija. Mislim, ako vidiš da se nekom je otvaraju vrata, ok, otvorit će se meni neki drugi put. I to ne dalje. Da se otvorilo, nego su... Širo, da. Stepenica za nebo, da, bukvalno. I tako sam ja na kolenima dok mi je ona trbušna plesačica ovdje bukvalno, čuskala. Izgleda kao san neki, da. Kao san. Sve desilo u 15 minuta da sam ja ušao, da je taj čovjek me dao. Niko i ništa i sad će jedan put zvezda, pare, šampanjac, ugovor. Oni to imaju iza, bukvalno ono, printer, kad se tako nešto desi, odmah se izbacuje ugovor, odmah ovaj da, potpiše da, i... Da. Dok je vruće, kuje se dok je vruće, da. I ja sam to potpisao i to je bilo to. I krenuo je Bić Božji. I krenuo je taj prvi, kog se sećam, taj prvi album je bio ozbiljan uspeh. Jeste. To je neki to je... ozbiljni tiraži su bili... Pa najozbiljniji koji sam ja ikad imao. Koliko je, koje su to cifre u pitanju, sećaš možda? Pa ja to nikad neću moći da znam, jer strip je izašao u 9 zemalja. U... A recimo baš ta tih godina gde se to sve prodavalo desetinama hiljada primjeraka sigurno u Francuskoj. I... Otišao je taj prvi sigurno u prvom tiražu preko 100. Au, da. Još to bilo... To je i za Francuze bilo zlatno vreme. Jeste. Kraj 90-ih je... Da, nema više tih tiraža. Da, to sam čitao da se sad 20-30 hiljada računa kao ozbiljen uspeh. Sad su 20-30 hiljada su lepi uspesi, tada se još u stotinama ovaj... Moja karijera ide ovako. Ja sam odmah napravio strip, najveći da. Ovaj uspeh koji sam do sada imao i to je taj Bić Božji. Koliko je on ima delova? Šest. I dobro, da. To naravno, ali mislim uvek je kod tih nastava kada realno pada prodaja. Mislim da jednostavno ne nastave svi. Samo najuporniji izguraju do kraja. Jasno. Ali ispoštovani ugovor, sve je bilo u redu. Neka kriva da to krene malo opada, pa ti ako si izdržljiv, onda krene da se malo... Ti si izgurao šest nastavaka. Ja sam izgurao šest nastavaka. U koliko godina? Šest godina. Znači, jedan to mi je bio onako tempo jedan godišnji. Čekaj, koliko ti ima? 48 strana? Tako da, nekad 48, nekad 46, 50, dodaju oni neki još dodatni materijal, neke skice. Koliko je to rada? Za mene dosta. To je onako jedna čudna, kako da kažem, situacija kad ti dođeš u Francusku i kada sad sedimo na tim festivalima, svi mi crtači onako jedan do drugog i svako od nas ima svoju kolonu ispred svojih fanova. Neko ima taj stil koji zaliva suzom, licka svaki detaljčić, a pored njega sedi neko koji je ekspresivan, crna četka na belom papiru, fa, nema tu ništa. Sad on dobija iste pare koje dobijem i ja koji, ono... Da, ti ga cickaš da. Ja ga cickam. Ali neko voli da cicka. I onda kad me ljudi pitaju, pa što bre cickaš? Pa ja jedva čekam da dođem do cickanja. Da. Ja zbog cickanja i radim sve ovo, znaš. Mene smara ono što neko uživa, to postavljanje grubo, znaš, ekspresija, traženje. Ja kada ga postavim, meni tek onda počinje. Ajmo sad. A dobro, ti sebi zapravo napravio medveđu uslugu, mislio što si svaku tablu radio danima. Tako je. Pa zato što je scenarista, odnosno taj moj urednik prvi pitao je li može ovako, jel sam ja rekao može i to je bilo to. Možda bi sve i drugačije krenulo da oni sami nisu hteli, a opet to se pokazuje, ljudi cene kad neko vidi da je neko nad tablom proveo nedelju dana ili kad je neko nad tablom proveo 5 sati. Da, to se vidi. Ima svoju publiku i ko što sam ja cenio te minuciozne, neko ceni ove što šibaju. Da, pitanje. I to šibanje ima svoj smisl. Ne možemo svi da slušamo, ne znam, orkestar sa horom i sa gudačima i trubačima i specijalnim efektima. Hoće neko samo bas, bubanj i gitara. Tako je. I legitimno jedno i drugo. Jasno. I ovaj... Ti si 6 godina zapravo sedeo u Zemunu i crtao.
Tako je. A dobro, paralelno si radio i neke svoje projekte za svoju dušu, jest, bilo je tada tih stica. Tada je počelo da se kuva u meni to. Zapravo nikad se nije ni ohladilo od Bikić studija, ja sam želeo da budem animator i to je... Ja nekako i kad sam bio mali, ja sam, znaš, ono, svi smo radili one Flipa Bukiće u Svesku. Da se... To je meni bilo, ja kad vidim ovo vrrr, da je sad je živo, a bilo je, crtiš po crtiš, meni to bilo taj vrrr efekt. Oživ, da. Ti se postavljaš da odoživiš to svoje. Jest. I to je zapravo, Technotize je zapravo bio put, ili tako? Jest. Pre toga su se dešavali muzički spotovi, ja sam uradio jedno 3-4 muzička spota u tom periodu, baš... To mi je nekako bio tempo. Ja mislim da je ono što si uradio za SARS, najpopularniji ikad, to je jedno 15 miliona pregleda ima i to je zabuđao lebac. Jeste, tako je. S onim miševima. Miševi regijaši. Ja si mi rekao da zapravo ovi SARS-a i mi je bilo baš najjasnije šta ti hoće s tim miševima i ovo što oni su vratno želeli jedan na jedan, ono što mu peva pesma. Jeste. Ali ti si zapravo pametno, ti si odradio odmak i napravio priču za sebe koja je obogatila zapravo pesmu, ali tako? Jeste. Jeste, ovaj, nisam uradio ono što su oni želeli, ali ni oni se nisu uopšte bunili kad sam im ja rekao šta ja mislim da bi to trebalo da bude. Stvarno su shvatili, da, Bože. Jel oni su hteli malo da taj politički kontekst istere u prvi plan, ja sam, ne, to je ipak regi pesma. Znači, ali svi će skapirati sve jedno. 20 godina da će biti malo bez veze, biti outdated. Da. I kažem, nije tu bilo nikakve svađe, oni su rekli, da, upravo. Šta si još radio od spotova? Ništa to nije poznato bilo, radio sam za Galiju jedan spot da je tako ono poznati, ali inače u tom periodu radio sam zapravo za sebe i za svoje drugare iz grupe Prototip koji su posle i pravili muziku za film. E pa to sam teo da te pitam, sećam se muzike za film koja je bila baš dobra, koja je funkcionisala, čini mi se i... Technotize, techno, ja sam bio raver kad sam bio mlad, ono... A da, pa dobro, to je imalo smisla zapravo. Jeste, to je to. I dobro, znači... Kako si uopšte uspeo da sklopiš priču oko, jer Technotize animirani film je prilično zahtevan, prilično, kažem, delo je da nije koštao malo. Ko je stao iza toga? I opet veliki Bob. I opet ona ruka što... Aha, pa to mora tako. To su samo prilike koje si ti eto uspeo da iskoristiš, da to tako gleda. Da. Redko šta se dešava samo na mišiće, da ja odlučim mora, i da... Mora nešto. Ne, pusti ti da malo i viša sila ono, pogura, pa onda je super. A viša sila se zvala Daniel Magien, to je jedan galerista iz Pariza, koji je shvatio da je Bič Boži jako uspešan serijal. On je kupio... nešto preko 50 mojih originala. I to je opet isto kao sa početkom Francuza. On je došao avionom sa našim zajedničkim prijateljem koji živi u Parizu, gospodinom Manićem. I on je tu bukvalno, ovo neću, ovo hoću, ovo neću, ovo hoću, ovo neću, ovo hoću. I na kraju je izbroj, napisao ovakvu sumu i okrenuo mi. Ja... I pomislio, radimo film. On je to skapirao, bacio onu butku. Ja sam bukvalno to veče zvao svog prijatelja koji je tu bio posle tehnički direktor, Nebojša Andrić. Rekao, Nebojša, radimo. Imamo budžet. Imamo budžet, kako, evo, upravo ga držim u rukama. I eto. Bukvalno smo sutra otišli kod stolara, naručili stolove, otišli u kompjuter shop, šta li je već bilo, naručili kompjutere, svetleće stolove. Či vi ste bili praktični producenti svog filma? Da. Od tih par? Tako je. Dobro. A ko je bio distributer? Sad će to posle da dođe. U svakom slučaju, jako smo hrabro skočili u tom, moje drago nije baš bilo svejedno da ono što ona mislila će da bude stan, će da ipak bude film. Ali ja sam ju ubeđivao da svi gledaju crtene filmove i ovo će ceo Beograd da gleda i nićemo da budemo u milionima. Da, će u stvari od toga će biti 3 stana posla. Da, to će biti 3 stana. To je investicija. Dobro, to se nije desilo. To je bio plan. I eto tako je to krenulo da se radi. Posle se pojavio pravi izdavač, kako se zove, producent, odnosno Jodi, to su Milko Josifov i Zoran Cvijanović. Da, tako je, da.
I oni su ovaj, dobili od državnog fonda ovo što smo sad i ja i Giovanni dobili, samo ozbiljniju sumu s obzirom da je dugometražni film u pitanju. I to je onda prešlo na taj jedan ozbiljni nivo kad smo otišli u veći studio, zaposlili još dva puta toliko ljudi, još mašina, svega, i onda je to krenulo svojim putem. A što se tiče distribucije, to je zapravo ta neka moja rak rana, to je zapravo... Sve smo lepo istrčali i pali smo ispred scene ravnine, ona. Tu smo se mi sapleli, film nije imao nikakav plasman. Da, to je zapravo problem. Da, jednostavno, jednostavno u Srbiji zaista nema čoveka koji prodaje dugometražne animirane filmove iz prostog razloga što nema dugometražnih animiranih filmova. I stvarno nije bilo čoveka koji se time bavi. Onda je došao Shoreline Entertainment preko naše američke veze koji je rekao mi ćemo da vam prodajemo film u svetu. E pa to, da. Mi smo rekli super, da bi ja onda mnogo godina kasnije saznao da nažalost apsolutno nije bilo super. Shoreline Entertainment ima svoj fee za koji radi, kao i svako, i taj fee nikad ne možeš da napuniš. On je jednostavno za nas male, nezavisne filmadžije nedostižan. To je oko 50.000 dolara godišnje. I ja, evo, do skora sam dobijao to papirče, koliko DSV za koliko prodato, i uvek je to bilo nešto 20, 30, 40.000. Aha, umesto, a nisu imali procenat, nego minimalno što moraju da uzmu, da. Tako je, i oni su to uzimali. Nažalost, nikad nismo zaradili 50.000 i jedan dolar da taj jedan kapne nama. Dobra škola. Tako da film na kraju jeste zaradio ta tri stana. Ali nekom drugom. Ja ništa nisam vidio, ni kinte nisam vidio od filma. Naravno, sad mi je apsolutno nije žao, dobio sam pregrš tapkanja po ramenu, tako da je to možda i važnije, šta će ti stano, ono. Da, da. Ove, tako da, ove, to reci devojci. Da, supruzi. Supruzi, izvinjavam se. Vidiš, ako je ipak ispala supruga, znači da je oprostila. Jeste. Tako da, eto, to je jedna priča koja se tako završila, ali nema veze. To je opet sad otvorilo, odštranila neka nova vrata. Ostao je strip Technotize koji si objavio. Je li išao negde napolje ili samo ovde? Samo ovde. Samo ovde? Samo ovde. Da, još kao Francuzima, to nije interesantno. A nakon završetka Bića Božijeg, da li si još nešto radio za Francuze? Tako je. Ja kad se završilo to sve sa filmom, bio sam devastiran. Jasno. I fizički, i psihički, i finansijski. To što sam mislio da ću nešto zaradim, ništa nisam zaradio, a bio sam prilično umoran. I onda su se pojavila Valeri i rekla, ajmo opet da radimo. Slična formula je bila i u tom novom stripu koji se zvao Drako. Međutim, ono što ja nisam znao je da se umeđu vremenu desila ekonomska kriza 2008. Da su budžeti desetkovani, da sve, onda naša izdavačka kuća Soleil se ugasila, kupili su je ljudi iz izdavačke kuće Delcour. I tako još neke stvari su se desile da je naš, nažalost, Drako koji u suštini crtački, možda i scenaristički, zapravo zreli od Atile samo bućno u more. Ništa se to nije desilo i to sam onako baš bio onako razočaran, mislio sam da će to da bude neki moj veliki comeback. A to je opet bila ta lekcija koliko se stvari brzo dešavaju i koliko tebe zapravo kratko nema na tržištu ti si ćao. Koliko se novih klinaca koji kidaju pojavilo za tih dve, tri godine koliko sam ja radio film. I ukus publike se menja i trendovi i sve ostalo. Zapravo moraš da zajašiš stalno da pratiš šta je novo i da ide to. Ali dobro, pa ti izgurao si taj ugovor, nešto si zaradio, malo si se oporavio. Oporavio sam se, jeste. Ja sam došao posle i na još jedan ugovor sa Francuzima. Istina, to je bio strip za koji sam ja shvatio da će tako izgledati moja dalja karijera, a to je jedan veoma klasičan francuski strip koji se prodaje, koji ima svoj smisao postojanja,
ali to nisam ja. Da. To je jedno, nikakav umetnički onako, izazov ne postoji. Nije umetnički izazovno, to je onaj strip za čitanje. Aha. Lepo sam ja to crtao, ali to je, idemo mi tamo, tamo smo pokupili ovog, otišli smo tamo, aha, tamo smo našli ovo. Jedan onda ono smo, teški mainstream. Mainstream, da, mainstream. Ja sam se tu nešto onako njeh i rešio sam da ovaj, dižem sidru da idem dalje. I šta je to dalje bilo? E, pa dalje se desilo to, kako se zove, sa mojom onda solo karijerom, jer ja sam tada definitivno shvatio da sam ja svaštaroš. Ja sam do tada razmišljao da ću da se uglavim u nešto i da će to nešto da bude moj put. Da li ću da budem animator, ili ću biti stripač, ili ću biti ovaj, ilustrator. To su bile neke tri. A zapravo sad te možda budeš sve. A onda sam shvatio da mogu da budem sve i da zapravo to jeste najlepše, nekako stalno mućkam. Nešto se dešava, neki novi pisac, neki novi urednik, neki novi izdavač, nešto stalno. Nisi upao onu kolotečinu tih večnih ugovora 66. nastavka, tako, to je ono što bi te ubilo zapravo. Jeste. Onda je krenuo i nula i faza koja zapravo nikad nije ni prestala, samo je bila više ili manje prisutna, a to su agencije. Ja sam dosta godina radio sa New Momentom, Komunisom i gomilom drugih tih marketinških. Kako izgleda saradnja? Kako izgleda kad se umetnik, strip, crtač, animator nađe u korporativnom okruženju i radi za agenciju? Pa meni ne mnogo frustrirajuće, jer sam znao šta mogu da očekujem i šta oni traže od mene. Ništa, tu nije nejasno. Šta više, prokleto je sve jasno. Znači, svi znaju zašto si tu i šta njima treba i ti to dobiješ i oni znaju šta su tražili i dobili su šta im treba. Je bilo neke kampanje koje su ti ostali da su ti bile ipak kreativno izazovnije i zabavnije? Pa sigurno jeste. Sigurno na čemu si voleo da radiš? Šta ti je bilo tu interesantno? Pa više mi je bilo interesantno kad sam izvođač nekih radova, ali je 90% su bili storyboardovi. Aha. To je ono što je strip crtač čije je verziran za to. Ja zapravo radim nešto što je međuproizvod. Sve da kažem, znači ti u stvari od onog scenarija, kopije i toga svega, ti praviš nešto što će istra snimati, ili tako? Tako. Ti praviš u stvari plan. Tako je. Zapravo ne pravim ni plan, ja pravim nešto što treba da bude lepo i što treba klijent da vidi da kaže hoću ovo. Aha, na osnovu tvog storyboarda on zapravo treba da odobri. I oni su zato nas, storyboard je mogao realno da budu samo čiča gliš. Dolazi mama, donosi jogurt, dete, vi maši rukicama. Kada ti napraviš, to izgleda dobro. Ali ja moram da ga napravim da bude atmosfera, da bude color šema, da bude vidi kadar ovo, ono, plan preko plana. Ti u stvari daš ti malo te na njima pičuješ. Da. Tako je. Da. I ja sam i bio na dva, tri ta pića, to se obično dešava u nekom hotelu, skupi se nekoliko tih agencija, svako ima svojih 20 minuta da uđe, prezentuje i da izađe i onda dobiju se ili nisi. I to je onako interesantno, ali ubrzo ti vidiš da se to sve vrati u krug. Svi smo mi gledali pregršt reklama za banke, piva, uloške. Vrti se stalo isto peče. Nema tu. Interesantno je to zapravo te domaće marketinške, koliko su počeli da igraju na toliko duboku siguricu da je to postalo predosadno. Predosadno. I više se niko ne igra kao nekada. Čak i domaće agencije su pre 15-20 godina, sećaš se, bile kreativne, bilo je reklama koje su se pamtile, prepričavale. Sad je jako sve generički. Ja moram da branim ipak drugari iz agencije, nije to toliko ni njihova greška. Ne, to su klijenti. To su klijenti. Ne, klijenti su užas. Jeste. To govorim iz ugla nekog. Oni su ti koji su uplašeni, jel gledaju šta radi konkurencija, broj jedna, niko konkurencija, da broj dva. Niko ne sme da se odluči. Daj, drži se ti, ono... A pritom imamo kreativne staze. Ljude i, i onda gledaš inostrane reklame i nerviraš se kad vidiš šta ljudi rade, a nije uvek pitanje budžeta. Dakle, budžet jeste važan, ali nije presudan. Dakle, dobra ideja, dobar scenarijo, dobra priča. Da, budžet je tu. Uvek to lepo se snimi. No, to je najmanji problem. I danas zaista sve izgleda dobro. Ali recimo, od te, ne znam, nešto mi je recimo, baš sam pričao skoro sa prijateljem i kaže, kao koliko ga nervira, recimo, što su domaći pivari zauzeli taj kurs da se obraćaju samo isključivo trbušastim muškarcima. I ispada da svi koji piju pivo imaju više kilograma, sede u fotelji i gledaju fudbal. I onda
ti gubiš jako veliki broj zapravo potencijalnih kupaca tog piva, jer poistovećuješ to pivo sa nekakvim likovima koji, kako kažem, nisu baš seksi, znaš, nisu baš nešto, neko kako bi ti želeo da izgledaš. Pa ti si vjerovatno gledao reklamu za Jelen pivo. Tuborg pivo je usmereno ka klaberima. Pričam ti o tome, baš ova neka najprodavanija piva, to baš ti Jelen i Lavovi, to nekako je tu uvek ili Roštilj ili ovo ili ono. Jako malo žena. A to se tačno zna ko je za Roštilj, ko je za Tekmu, ko je za Deči rođendan, ko je za ovaj... Ali ja kad vidim, recimo, a pazi, recimo neku Biru Moretti, koja je na kraju krajeva jedan običan italijanski mainstream pivo kao Jelen, razumeš, nije to nikakav kraft ili fancy, ali to su bre neke žurke na nekim krovovima zgrada, tu su svi zgodni, tu su lepe devojke koje piju pivo. Ovo kad nas kad gledaš, jedna žena se ne bi uvatila za pivo kad vidi ovu našu reklamu, a žene vole pivo isto kao i muškarci, razumeš, i to uopšte nije problem. Nego kao, ne, žene, vi ćete se omerzbi, razumeš, a vi muškarci ćete piti pivo i to mora tako. I zapravo, to je užasno dosadno. Znaš, i to tu već te ograničava. Znaš, mora neki kumovi da se lupaju po leđima, ako je knjaz Miloš, moramo svi ono da se predemo pečenja i da onda podrigujemo uz pomoć knjaz Miloša. I negde, znaš, malo se izgubio se taj moment kao čoveče, ono, daj mi neku priču, daj mi neku foru, daj mi neku dobro zezanje, znaš, uradi nešto s tim. Nekako to je posledica konkurencije. Pa da, ogromna konkurencija. Nekako ih ne tera da budu kreativni, nego kao da ih tera da budu oprezniji. Sigurno, tako je. Jer jedan pogrešan korak gubiš posao, bukvalno. Mislim da je to malo taj strah se usadi u njih. Tako je. A pritom, kako kažem, imaju vrlo često proizvode koji zapravo dozvoljavaju. A zato se to ne dešava i u filmskoj industriji, pa i u stripu, pa verovatno sad i u književnosti, da imaš verovatno velik procenat ljudi koji, što ja kažem, utabavaju tu već utabanu stazu. Retko ko će u šiblje da proba da nađe nešto. Znaš, imaš i onoga što je isto prokletstvo negde, a to je da publika uglavnom bioš istog, ali onda, znaš, ti u nekom trenutku stvarno moraš da budeš malo i hrabri, da kažeš ne može više isto, jer znaš šta se desi, oni hoće još istog i ti uđeš u to isto, a onda oni u jednom trenutku samo odluče da to više uopšte ne žele. Nema ono kao hoće, pa polako neće, nego samo u jednom trenutku se prezasite tog istog i zapravo ti moraš da osetiš taj moment pre i da ti njima ne daš više toga i da im poludiš nešto drugo, pre nego što oni znaju da to hoće. I to je neki pravac zapravo, jer, znaš, kao jeste, najlakše štancati stalno isto i štampati isto, ali s druge strane, gde je tu uzbuđenje? Znaš, i ja gledam iz ugla izdavača, jeste, znaš, sad ti neko kaže, ide ti ovo, cepe stalno to isto. Pa jeste, super je to. I naravno da svi volimo da imamo neku sigurnost i svi volimo da imamo neke naslove koje će se prodavati. Ali ako je cena tome zapravo da ti na kraju stojiš iza nečega što tebe lično ne ispunjava, i ako je cena toga da ti zapravo radiš onako nešto da ga, samo zbog para, onda si pogrešio zanimanje. Izdavaštvo nije taj posao. Znaš, izdavaštvo si ušao da bi se bavio nečim lepim, nečim što ti ispunjava, u nadi da će to da ti obezbedi neku normalnu, pristojnu egzistenciju, da ćeš, eto, živeti okej od toga, a da ćeš zapravo imati izuzetno ispunjenje na onoj drugoj strani, da će onda imati jedan lep balans normalnog života. Mislim, kao krajeva i u tvom slučaju. Dakle, ti radiš svoj posao na jedan način, nalaziš način da od toga živiš okej, ali si ispunjen. Nisi napravio, nisi popeo na banderu. Iako bi možda... Izbjegao sam banderu. Znaš, možda si mogao i neke velike paratoje banderi da zaradiš, ali zamisli taj život. Zamisli, ujutru ustaješ i pomisliš, sad ja treba da navučem, moram se penjem na banderu. I da ću možda se i ne vratim. Da, s tim što ja uopšte ne potcenjujem onoga ko voli da se penje na banderu. A one, to treba da radi. Znači, nekog ispunjava rad u banci, nekog ispunjava... ne znam šta, tebi ispunjava da crtaš stripove i storyboardove i da radiš animirane filmove, mene da objavljam knjige i da vodim moj podcast. I to su, ako sebe nađeš u tom i ako uspeš da napraviš koliko toliko uslove da od toga normalno živiš, ja mislim da si napravio pun pogodak. Tako je. I zato ga ne potcenjujem ni banderaša ni bankara, dok god uživaju u tome. Ako idu na taj posao kao na smrtnu kaznu, onda su se zeznuli. Znači, ti si sad u tom nekom balansu. To si u pravu, tek eto, kod nas u našem strip kružoku i dalje nas najviše lebom rani Zagor. Kad će ta publika da shvati to što ti kažeš, da više neće ovo da hoće nešto novo? Ha, ne znam. Još uvek tih 4-5 hiljada ljudi hoće Zagora. Da,
Pa dobro, to je tako, mislim, to je... I nijednog strip junaka neće 5000 ljudi, da, ovo, da, Spider-mana da. Će već da hoće 1000, je... Da, da, više interesantno, a kao odgledat će 50-60 hiljada ljudi će odgledat crtani ovaj u bioskopu sa Spider-manom, ali neće izaći da kupe strip posle toga, što mi isto jako čudno. Da, taj svet, strip, film ne mora uvek da bude povezan. Pogledaj Marvelovi filmovi, koliki su to gledanosti. Znaš, oni Avengersi naprave 100 i nešto hiljada gledalaca ovde, očekivao bi čovjek da će bar 15.000, 10% toga da ode i da kupi onda strip koji ima i koji izgleda fenomenalno, sve im je dostupno, ali se ne dešava. Da. I u Americi isto to, jako slabo se prodaju stripovi. Nikad slabije. Da, da. Ali možda jednostavno kao mediji. Ne znam. Dešava se isto što i kod nas, pojavljuje se masa malih izdavača gde su verovatno ljudi poput tebe, entuzijasti koji izuzetno to vole i kojima je to uživanje, koji gledaju da budu u nekom blagom plusu. Većina strip izdavača imaju neke svoje poslove, pa im ovo dođe kao hobi, znaš, tako ono. Je, tako, je, tako, je. Tako da odražava se sve na tom entuzijazmu. A Japan? Koliko je uticao Japan na tebe? Uf. Kad si otkrio mange, kad si otkrio anime, kad je to... Kad sam došao u Bikić studij. Aha, tada. Odmah su mi tutnuli Akiru u ruke i to... Katsuhiro Otomo, kako se zove. Katsuhiro Otomo, kad sam video, ja sam se preporodio. I onda Ghost in the Shell kad si joj video. I onda Masamune Shiro kad se pojavio sa Ghost in the Shellom, onda to je bilo drugi ekserije. Da, ja sam to bukvalno obožavao, to je baš onako bilo. Ja sam inače, ja sam bi upoznao kad su Shiro Otomo. Zezaš. Da, u Annecyu na festivalu. I to je jedan od mojih najvećih blamova zapravo. Ali ja moram da pričam o tome zato što mi je terapeut rekao da to izbacujem iz sebi. Da ne čuvaš u sebi. da ne čuva to u sebi. U filmu Tehnute, sada ne znam da li se to neko seća, ali... Glavni, kućni ljubimac, glavni junakinje se zove Otomo. Mm-hmm. I zbog Katsuhira. Posveta. Tako je, posveta i zbog posvete i zbog toga što na japanskom Otomo znači prijatelj. I film počinje tako što njen taj prijatelj umire i ona ga sahranjuje na groblju robota. Ima ta tužna scena gde ona stoji ispred te nadgrobne ploče na kojoj piše Otomo i plače i okej. Ja. U svakom slučaju, kad sam ja upoznao Toma, ja sam onako sramežljivo dao taj svoj book sa kadrovima iz filma, pošto ja sam tamo išao da zastupam film i onda to mi je nekako najlakše bilo da imam taj svoj book i dok ja pričam, on gleda malo kroz te kadrove, skice. I vidi grob na kojem piše o Tomu. I on prvo otvori... I ova devojka što me je upoznala sa njim, i ja i on svi gledamo i sva troje smo zbunjeni. Pa se ja sam u tom trenutku već zaboravio da sam, ne znam što sam stavljao uopšte tu sliku, mogu sam da stavim, imao sam 800.000 drugih. Što su ja to stavio? Živog čoveka si sakranio. Sakranio čoveka, kako sam mu rekao. Okolici će više, da. Da, veoma, da. I sad dok sam ja gledao tu, tražio neku rupu da propadnem, ovo je nekako uspela da mu objasni da je to posveta, da to... Divna posveta, da. I eto tako, upoznal sam o tomu, dobro, onda smo se slikali. Da, da. Kao beži, kao. Eto tako, znači... o tomu je ogroman uticaj napravio na mene. Pogotovo ta neka opcija da saznanje da postoje tri toliko distinktirane strip škole, japanska, evropska i američka, i svaku možeš da prepoznaš na prvi pogled, jedna je super herojština, drugo je ono sa velikim očima i linijama brzine i treća je ova klasika. I jako i pokušam sad tu nekako to da zaokružim, da ima i linije akcije i dinamike, da ima i te američke snage, a da ima i te evropske klasičnog akvarela i to. I eto, to sam ja nekako, Atila je zapravo to. A jesi razmišljao o tome da zapravo kod nas sad postoji jedna potpuno nova generacija publike koja je vrlo, kako kažem, nabrijana na Japan. Jeste.
i koliko nam je pričao ovaj, i prethodni gost Luka Tripković, ovaj, on predaje klincima i kaže da oni dolaze sad s tim radovima, da se vidi jak uticaj Japana i vidim da jako dobro prolaze i ove mangi koje se prodaju kod nas i to. Ovaj, da li nekom pada na pamet da radi ovde mange za domaću publiku? Ne znam da li uopšte tu ima, da li da se uradi strip koji bi bio manga fazonu za domaću publiku, prosto onako naglas razmišljam, jer izgleda da se rodila neka nova publika koja zapravo ovde niko ništa ne nudi, nego su sve importi iz Japana. Ne znam, interesantna mi je ta ideja. Naravno da je mnogima ta misao protekla kroz glavu. Nije lako biti mangaš. Da? Kada pogledaš jednu zajedničku stvar za sve te japanske stripove, to je enorman broj strana. Da, oni su zapravo... Kad vidiš te njihove integrale, to su oni... kako se kaže, imenici, telefonski imenici, jako debele stvari. I to je ono što je zapravo dobro kod mangi, što su ljudi prepoznali sveže, a to je isto lična stvar koju smo mi prepoznali kad si krenuo da gledaš serije, odnosno filmove, veći prostor. Da. Veći prostor. Velike da uđeš priče, u dublje, u psihologiju, razrad, dublje, da, u priču, da. Razradu, sitne detalje. Razvelikova, da. Sve to ništa nismo mi imali, ni u američkom, ni u evropskom stripu, sad smo sve dobili. Bilo instant, sve bilo, da. Mora brzo da se desi. Da, sve se brzo deša, ti imaš šta u francuskom stripu. Kao film, imaš sat i po. Da, ajde, spakuj sve u sat i po, celu veliku priču. Pa evo, sad ću ti reći tačno u stranama, evropski standard je taj jedan album godišnje, eventualno dva, to je znači oko 50-ak strana, odnosno ako ih ima dva, onda 100-tinak strana. Da, u Americi imaš one sveščice od 22 strane, izlazi ih jedna mesečno, što znači to će biti oko 200-tinak, 250 strana mesečno. U Japanu je u hiljadama. Znači mi imamo 100, ovi imaju 250, ovi imaju 1000, 1000. Da, neuporedivo, da. E, to je nešto što mi ne možemo da... Teško ispratiti zapravo. Ima klinaca, klinki još više koji pokušavaju nešto u tome. Ja ću apsolutno da ih podržavam. Ponekad mi pokazuju te neke radove, ja im dajem neke savete. Ali realno, ja im svima kažem, džabava moji saveti, samo rad. Nema to, ako ti ne radiš... Jesi ti nekome Bikić danas? Pojavi se nekad, to mi bude onako uvek drago i simpatično kad neki tako klinac dođe, pa sad vidiš mu onako u očima da je on verovatno video gomilu mojih stvari i sad gledao. I ja uvek pokušavam da mu ostavim dobar utisak, uvek se trudim da nađem vremena za svakog, da mu dam neki pametan savjet, nikad to nije, ne znam šta, epohalno. Ali makar i to, dobar si sine, da ga potapšem po ramenu, izdrži, znam da je teško, znam kroz šta prolaziš, bolje nego ti, to ti je to, ako ne voliš da crtaš, bolje traži drugi posao, jer ovde ste samo čeka crtanje. Da, i ako naiđeš na nešto, ja, ovo mi se ne crta, think twice, znaš, pošto to je to, mora da se crta, šta drugo da se radi. Tako je. I tako da, nemam pojma šta će biti sa tim mangama, da ima, kako da ne, ja već tada 90. kad sam počeo da idem u Francusku, pojavio, već tada je postoje žanr koji se zvao Franco manga, da, ono, kao što imaš i američke mange, da, baš to, kod njih je sada 70% tržišta stripa mangi. Oni su skičali kad je bilo 20-30% je tu njima, sad su ih pojeli. Verovatno već izgubili su kontrolu, klinci jednostavno samo to hoće. Da, pa da, to je kako kažem, njihovo vreme. A pritom i izvor je nepresušan, jer Japanci rade to, neverovatni su. Ja ne znam da si nekad gledao te dokumentarce o japanskim crtačima na YouTube, to je jako interesantno. Da vidiš koji je to pakao od života. A da, rudnik. Rudnik, a bukvalno. Pa ih onda onako snimaju kad ostanu uveče, pa plaču, pa ne mogu više puknu. Znaš, to je stres sa kojim se ti nosiš danima, nedeljama, mesecima, da bi dobio pred kraj meseca to malo olakšanje kao izašlo. Stigli smo, otišlo je u štampu i sutra već opet. Ti stan svakog meseca imaš taj pakao, hoćemo li stići i uvek i jedva stigneš i
Napravljeno je da možeš da stigneš, ipak, ali jedva. Ja, ali jedva. Kakav pakao. Pa onda tako te veroispovesti, ljudi bukvalno beže kroz prozor, pa ih ovih sačekuju, pa ih jure. Ne mogu, ne mogu, ubite me, ne mogu više crtamo. Oko ne možemo da te ubijemo, znači, kolegama u Japanu ne cvetaju ruže uopšte. S jedne strane, kao preplavili su svet, a zapravo su postali žrtve toga. Yes. Jer kaže, svet hoće da još. Da. Moramo još da im isporučimo. Traži se. Animacija. Ti snimci iz tih njihovih studija gde oni mukice, samo im vidiš ovako noge kako im vire ispod radnog stola, jer spavaju tu, nemaju vremena da odu kući da se vrate, nego im se više isplati da tu prespavaju. I onda imaju one kao male svoje neke, one dušečiće. One futončiće. Futončiće i onda na to spavaju. Pritom su jako bedno plaćeni. Pa naravno. Zvezde lepo žive. Da, da. Ali onih ostalih 95% običnih, eto to, kažu, da imaju te neke javne zgrade, pa svi studije žive u jednoj zgradi, koriste kolektivna kupatila i kuhinje. Fabrike, to su fabrike. Ali svi su ono u fazonu, ja sam jako srećan što radim ovo, moji idoli su ovo radili i ja ću... I stvarno, njihovi idoli su svi umrli od rada. Da. Svi su ostavili na hiljade i hiljade tabli koje su nisu crtale same od sebe, ono, to je neko... To zvuči jezivo, da. Ali zapadnjak nekako evropljanin, pogotovo u Srbiji, neću ni ja, pa zašto dobro, pa ne da treba, se ubijemo, pa ne treba, pa naravno. Ipak sam ja čovek na prvom mestu, pa imaš jedan život, crtač, da. Tako je. Meni je nekako veća stvar da ono ponekad izbaciš nešto, ali da to bude pogodak, nego da samo gađam, a pa pogodak, gađam. Druga je to kultura, drugo je sve, da, hiperprodukcija udri. Hiperprodukcija. A šta si rekao, da još na nečemu radiš? E, da, to je, imamo i treću priču. Treća priča se naslanja na ovo što si ti malo pre spomenuo, pljosnati strip i strip u šrafovima. Ja eto, osim što pravim te kutijice, nekad nemam snagu za kutiju, nego mi ostane taman toliko snage da sednem malo i na kolenima nacrtam neku žvrlju, neku doskočicu, neku takvu. I to skuplja. I toga se nakupi, ja to sve držim, pošto sve mi je u drvenim fijokama, ja volim te, kao što ste rekao, drvene kutije, i onda kad se nakupi nekako taj koferčić drveni, ja shvatim da je vreme za neko novo izdanjice. To, kako da kažem, nema neku vrednost, a možda je baš to najveća vrednost, što je to pravljeno da ne bi imalo vrednost, to je baš onako essential gajić. Oslobođen svih, znaš, i ovo sa Johnny-em ima nešto što mora ipak da se oko nečeg zaokruži, ima projekat. A ovo je slobodna forma. A ovo je baš slobodna. Često crtam na kutiju od keksa, pa okrenem samo drugu stranu ili na nekom drugom, na salveti. Vinjetice neke. Vinjetice, da. I to nekako, to je, na primjer, Janjetov je majstor, znaš, napravi nešto, neka doskučica, ahahaha. Odličan je, da. Jako fino, to je... Ja zapravo sad, nekako kad gledam te svoje knjige, shvatam koliko one zapravo podsjećaju na Face, odnosno na Instagram. Znaš, evo ti ilustracija, evo ti mali stripić, evo ti neka žvrlja, evo ti sad još jedan stripić, evo ti sad... Ovo je baš lepa ilustracija, evo ti sad... Svašta. I onda kao eto, fazon je da ja nešto nacrtam i kad nacrtam to nešto, onda smislim neki tekst da bude što sumanuti. I to mi se sviđa, što lepše ilustracije, što sumanuti tekst. Da se čovjek pomisli, pošto što svoju liku muču da nacrta kog džubret od šale. Ali onda i to džubret od šale nekako dobije tu vrednost, da, stvarno, čak se nije ni potrudio da napravi šalu. I u svakom slučaju, ja sam osmislio stvar koja se zove koordinatna triologija. Dobro. I, kao što im kaže, bit će tri knjige, sve tri će biti dupli albumi. Prva se zove Leva desna, sada treba da izađe Gornja donja. Dobro. I treća u budućnosti će biti Prednja zadnja. I sve su, da, kad se otvori knjiga, stvarno ovde je zalepljena još jedna knjiga i ovde je zalepljena još jedna knjiga. I to su stvarno dve knjige koje ti možeš kao dupli album. Izazov za pakovanje. Da. I to smo baš sa štamparom smo imali Golgotu, ali smo uspeli.
onda sam ja još, kada se otvori ta knjiga, na ovoj naslovnoj strani je kornjača, na ovoj strani je neka kuca i onda su oni kao su u poziciji da se navlače. A ja sam stvarno zalepio parče konopca. A, i vuku. I izgleda ko da vuči, kaže prvo moju knjigu, kaže ne, ne, prvo moju knjigu. Otično. Opet si izašao iz okvira stripa. Opet sam izašao iz okvira stripa. Da to nešto nema samo ta informativnu vrednost, nego da ima i opipljivu vrednost. Ali vidi, to je zapravo logično razmišljanje, to je isto razmišljanje kao i kako su muzičari razmišljali sa pojavom CD-ova. Pa da. Znaš, nije više poenta samo da im daš muziku, daj im neki buklet, daj im neko pakovanje, tako daj im je, neki special, je. Da to sad, dobio dodatna, sam muziku, dodatna naravno. Vrednost, dodatna vrednost. A jel te i dalje negde stoji u malom mozgu ono nastavak Technotize-a? Znao sam da ćemo da dođemo i do tog pitanja, a to je jednostavno neizbežno pitanje. Ja sam shvatio da ću ja verovatno ko Žodorovski, koji već ceo svoj život priča o Dini, koja se nikad nije desila, ja ću verovatno ceo mitska, svoj život... Mitska, ono, drugi deo Technotize. Kako ono, najpoznatiji nikad napravljeni to, film. To, to, to. E, ovo će biti najpoznatiji nikad napravljeni domaći crtač. Čekaj, gde... postoji priča za dvojku? Postoji 22 minuta gotovo. Au. Da. Baš, to mi je i najveći nekako moj neuspeh karijere, to, mislim, nije moj neuspeh, ja sam tu još i najviše gurao da se to ipak desi, ali ne vredi, animirani film je baš skupa igračka. Pa evo sad pozovemo ljude da se nađe ono još neko da dođe da kupi 50 tabli tvojih i da ti obezbedi novac da te žena konačno napusti, pošto ćeš opet uložiti pare u Technotize, kažeš ili edit, ili ja. A čekaj, zašto, jel nije izašao nikad strip? Technotize? Drugi nastavak, mislim. Pa rekao, da li možda put da objaviš prvo strip, pa ne znam. Dobio bi 42 dinara za stripa, ne verujem da bi mi to bilo dovoljno za film. Ovo je mora nešto kapitalnije da se desi. Ili makar da ispričaš priču kroz strip, ako već ne uspeš kroz crtani, ne znam, eto, prosto, producenti, javite se. Stvari, da. Novih 14, istih onih 14.000 ljudi čeka da pogledaju ovaj drugi deo. Zapravo, to je najveći problem u svim tim godinama. To se inače dešavalo sve 2015. 16. Taj nastavak Technotize i neuspevanje da se napravi isti. Ja sam zapravo shvatio stvar da u Srbiji nema producenata. Ima crtača, moglo bi da, ima i par, ali nema čoveka koji je 2, 3, 5 puta prošao kroz taj proces, pa sad zna kako, ima već neke kontakte, ima već neke mustre i šeme, to ne postoji. Ja mislim kao pičovanje, domaći fond. Nema čoveka koji zna kako se ide na pičovanje. Pa onda ti evropski fond, kad ti da domaći, onda evropski fondovi daju... bi se možda skupilo i pa ne znam, evo, naglas radim. Može, sigurno može. Na kraju imamo zapadne komšije kod kojih to funkcioniše. Samo treba neko time da se bavi. Mora neko time da se bavi. To je mnogo telefoniranja, to je mnogo mailova, to je mnogo ne hvala, a ti kažeš dobro, idemo dalje. Prodavanje Kirby usisivača. Da, noga u vratima i... Noga u vrata i to. Ja sam bio baš mlad kad sam počeo da radim edit i ja, i tada je između ostalog jedan od savetodavaca bio i Lazan Ristovski, naš glumac, koji inače moj komšija, on je tamo na Gardošu. I onda on koji je za mene u tom trenutku onako baš se činio, to je to, ka tome idemo, on je neki vrh našeg filmskog sveta. Njegova priča mi onako baš bila gorka, on je to pričao, šta sve se dešava iza crvenih tepiha i reflektora, kako se dolazi do pare za film. Koje je to navlačenje? Šta se tu radi, s kim se tu sedi na večerama, smeška, biva fin, da bi oni sutra neko sponzorstvo, neke... Dakle, vidiš na kraju krajeva gde je on sada stigo i u što se uvalio, velika je to cena. Da. Previsoka, čini mi se. I onda, verovatno, mnogi ljudi pomisle, pa da, ne bi, ali. Ne bi. Moraš stvarno da budeš čovek za to. I moraš da imaš obraz. Da imaš obraz, kad ti neko kažeš, beži bre tamo i kaže, važi, vidimo se sledeći put. Pa dobro, vidi, može se promijeniti. Kuprodavci enciklopedije. Jeste. Ali dobro,
nada umire poslednje. Da. Ona stoji, postoji tih 20 nešto minuta, čeka još 40 i nešto, yes. 50 minuta. Znači, i... scenario je nastao nešto ubrzo, pošto ovaj, je napravljen prvi film, želja je bila tu, ljudstvo se brzo rasulo, ali znao sam sad kako to može ponovo da se okupi. Dobili smo novac opet od države, istina šestinu budžeta. Znaš, to je baš, to su, u međuvremenu filmski centar je shvatio da je to ipak premalo. Yes, yes. Bacite u problem koji ipak ne možeš da rešiš. Mm-hmm. I sada su budžeti, ja mislim da svi posle mene koji su dobili za dugometražni animirani, a dobilo jedno četvoro, petoro ljudi, su dobili barem 3-4 puta više novaca nego ja. Da, bar trećinu ili polovinu budžeta, pa se onda snađi. Da, tako je. Sad, ako dobiješ pola, to je već... To je, može se... To je, jel, znaš, ono kako, onda se u hodu skupnja. Imaš tu psihološku barijera je u startu pređena, yes. Znači... Ima pola para, da. Imaš početak, ti je plaćen i tamo kad krene da se završava, onda već... Da. To je već deo kada mnogo toga imaš da pokažeš, tako je, kada da možeš da predvidiš kad će ti biti premijera, kad možeš da zainteresuješ. Onda i procenti hoće da uđu, yes, sponzori tako, hoće da uđu. Tako, da, hoće da uđu. Ovako da. Je sve na ovako, dugom štaplu. Ja da kažem ljudima, imam četvrtinu filma. Da. Pa kao kad će biti? Ne znam. Pa da li će biti? Pa ne znam. To. Previše ne znam. Previše ne znam u jednom razgovoru. Ništa, i ovaj, onda je to bilo... Ovaj, to se tako srušilo. Onda se malo osetio tu prevareni od filmskog centra. Ja sam mislio da će oni malo da gogone te producente što eto, nisu završili filma, nisu vratili ni pare. Sad, dobro, ja nisam takav čovek da sam ja sad neki opasan lik, da sam se ja razgalamio po novinama. Bio bi nešto i uradio, verovatno. Jel to je bilo trenutak kad sam ja trebao da počnem da galamim i da... Da, još uvek je bilo sve školine, sveže i svi sve znaju sveže, za tebe i da. Međutim, ja sam se nešto uvredio, nemam pojma, koji na Francuze, i otišao da odsečem da se ne izražavamo. Da vidi selo. Da upucam se u drugu nogu. To. I verovatno će uvek zapravo da bude taj žal što ja nisam se podmetnuo jače nego što sam mogao. A nisam mogao. Znaš, prvi put ja sam mislio da idem u milionere. Znam. Sam stvarno mislio sad, da idem da sedim tamo. Sad imaš i to iskustvo koje te čini daleko upreznit. I realnim. Realnim ne, i ne bi dva puta prođeš. Nećeš ti ni prići ono tamo gde misliš da prilaziš. Realno nema ni veze. Nije to jedina stvar, znaš. Shvatio sam ja odavno da se ja neću obogatiti nikada, ali nema veze, moje bogatstvo su eto ti filmovi, te knjige, znaš, slažemo ih na tu gomilu, to je ono što se broji, a pare dolaze i prolaze. A i uvek će ih biti, i uvek će ih biti, ono, više manje, nema ni veze. Ali ovaj, ne znam šta bi moglo da se desi, da se pojavi neki klinac kome želja curi na nos i koji obožava da telefonira. Eto, takvu osobu čekam. Evo, traži se. Da se nešto desi. Sad imaš i te crowdfunding platforme, svašta tu ima. Ali opet treba neko ti da se opet, bavi. Da. Tvoj posao nije to, tvoj posao je da crtaš, da animiraš, da praviš, yes. Da kreiraš, a ne da se baviš i ovim. Jer ako se baviš ovim, onda ovog nema ništa. Znači, o kreativnih dela. Sve se na kraju svodi na, taj, na to bildovanje, da li ćeš da nazoveš to subscriberi, mm-hmm. Ili su to followeri, ili je to uvijek fan je to, baza. To, sve se vrti oko toga. Danas je to zapravo tvoja vrednost, koliko imaš pratilaca. Tako je, tako te mere. Tako te mere. Da li ćeš, više nije da. Toliko ni važno koliko imaš novca u džepu, to se ne vidi, ali vidi se kad odeš na nečiji profil koliko tamo mu piše k yes, po followera. Odmah se drugačije gleda. Da. A stvarno nisi isti ako imaš 5000 i ako imaš 50000. Jeste, gledajte drugačije. Gledajte drugačije i jeste drugačije. Eto, Aleksa, probismo 100 minuta. Ko bi rekao, a? Jej, a proletelo je, mislio sam da ih nećemo napuniti, ali vidiš, mogli bismo ovo, još 100 komodno. Ovo ide možda se priča, pa ništa, sledeći put se vidimo kad izađe taj film. Hvala koji, ovo je sa Johnnyem, važno je sledeći put evo, da zovemo i Johnny. I ti Johnny. I da pustimo film. I da pustimo ovdje. Film, sve 10 minuta preživeći ljudi. Bož. Hvala ti puno što si hvala ti, tebi, baš mi je bilo prijetno. Je. Hvala puno, vidimo se. Vidimo se. Samo malo i ustaću, odvešću te negde daleko. Vrati moju senku, trgni si, pusti da te vrtog nosi.
trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Sat neumoljivog kuca, a ti stojiš! Ti stojiš! Ti stojiš!